zašto si ti tužio novine? Razne novine si tužio, neke si dobio na sudu, tu su dokumenti, ne moraš sve da čitaš, da ih ne potresaš i onako ćeš da im uzmeš velike pare. Oni nemaju, ti imaš, nema smisla, nije human. Ta priča sa novinama traje već prilično dugo, jedno 15 godina. Ono što je bitno, bitno je da je neko sinhronizovano godinama radio da se uništi kako moje ime, tako i ime moje porodice, koja je i tekako imala značaja i događanja neka koja su bila posle rata i tekako zastupljena, kako ovde, kako i tako i u inostranstvu. Naime, po mojim saznanjima, koja nisu ni malo bezazena, sam saznao, pogotovo sad iz cijele ove situacije koja je nastala, odakle sam se našao u toj beloj knjizi čuvenoj. To je dala jedna naša renomirana pevačica narodnih pesama, koja je inače bila aktivni saradnik državne bezbednosti i u vreme sankcija je dobijala vize da može ide da peva i da prikuplja informacije od ljudi koji su živjeli u inostranstvu. I oni su to vešto koristili kad god je trebao neki tiraž novina da se uveliča ili kad je trebalo da se politički poen nekome dodeli, uvek su objavljivali Nikola Sandulović na naslovnim stranama kao što je bilo u politici, sećate se, od čuvene Ljiljane Smajlović, koja je dva puta objavila naslovnu stranu, jer to bože moj, prvi put sam ih tužio za 10 miliona dinara i onda su oni reakcije na to je ponovili ceo tekst ponovo i objavili da sam pripadnik tog nekog zvezdarskog klana. Nisu vas novinari stavili u belu knjigu, nego policajci. MUP Srbije je napravio belu knjigu kriminalnih grupa, mafijaških udruženja i čuvenih kriminalaca u Beogradu na prelazu 2000. Ovdje imate zahtev Republika Srbija, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Biro za informisanje, sudija Vesna Đelatović-Cucić, gde ona izričito traži. Pred ovim sudom je u toku parnični postupak po tužbi tužioca Sandulović Nikola iz Beograda protiv tuženih, na primjer, tad su bili Vesti, deo iz Beograda, radi naknadne štete. Potrebno je velikim slovima da dostavite podatak da li je takozvana bela knjiga zvanični dokument MUP-a i to u roku od 15 dana prijema ovog dopisa. Na šta odgovara Vlada Republike Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, kabinet ministra. Potpisnik, zamjenik šefa kabineta, Vanja Vukić. Odgovara jasno i nedvosmisleno. Vašim aktom, pa pod brojem tim i tim godine, tražili ste da vam dostavim podatak da li je takozvana bela knjiga zvanični dokument Ministarstva unutrašnjih poslova. Razmotrili smo navedeni akt i ovim putem vas obaveštavamo da takozvana bela knjiga nije zvanični dokument Ministarstva unutrašnjih poslova. A šta je bela knjiga? Imate decidirano izjavu Dušana Mihajlovića, koja kaže ovako, rešenje. Dokazni postupak. Saslušava se svedok Dušana Mihajlovića od oca Rodoljuba, rođen 48. godine u Valjevu sa stanom u Beogradu, Mišarska 1. Pošto mi je predočeno zašto sam pozvan da svedočim danas, izjavljujem sledeće. Takozvana bela knjiga predstavlja zbir internih i poverljivih policijskih podataka koji su skupljeni radi korišćenja u operativne svrhe u okviru obavljanja policijskih poslova. Ona ne predstavlja nikakav zvaničan dokument koji MUP objavljuje, niti dokument na osnovu koga se mogu praviti kvalifikacije o licima koje su pomenute i sadržaju tih dokumenta. Prilikom sačinjavanja takozvane bele knjige, ideja je bila da se prikupe svi potrebni podaci koji dalje treba proveravati da bi se došlo do eventualnog materijala za dalju istragu ili procesuiranje. Posebno ističem da MUP nije nikome i nikada službeno i zvanično dostavio sadržaj te takozvane bele knjige. U skladu sa tim, naročito ističem da ne mogu svedočiti o autentičnosti podataka navedenih u beloj knjizi. Po mom dolasku MUP na mesto ministra policije naišao sam na veliki broj nasleđenih problema, a veliki deo tih problema predstavljali su nerešena ubistva koje su na razne načine povezane sa političkim strukturama, to je takozvani političko ubistvo. U dokumentaciji koja se bavila tim postupkom mojim bele knjige, imate u izveštaju jednog od novinara, bliskih saradnika Ljiljane Smajlović, koji govori drugu stvar, koja je paradoks izjavi Dušana Mihajlovića. Da upravo Dušan Mihajlović bio taj koji je raznosio dokumenta i dao belu knjigu. Šta u beloj knjizi piše vam? Pa u beloj knjizi me dovode u kontakt s ljudima s kojima se ne poznajem.
u tom celom, tom zvezdarskom klanu, jedino koga poznajem, poznajem Ađemu i Srđana. On je beogradsko dete, poznajemo se sa sportske linije, poznajemo se dok smo zajedno trenili u Radničkom. I to je jedan odnos koji smo imali do skoro, jedan normalan odnos, drugarski odnos, ipak smo beogradska deca. To je cela priča koga ja poznajem u ti ljudi. Ne poznajem ni druge ljude. Je se poznavao i Šljuku? Šljuka je momak koji je bio mnogo mlađi od mene. Šljuka je momak koji se bavio nekim drugim stvarima koje nema dodirne tačke sa mnom. Znate, povezivanje mene i Šljuke kao povezivanje vas i Šljuke. Znači, ne bih komentarisao na taj način da neko može to da poveže. Da se neko ozbiljnije bavio time, ne bih slušao kafansku pevačicu i malo bi drugačije da me povezao sa nekim ljudima iz mog kraja s kojima sam bio svakodnevno u kontaktu, gde sam se družio, pa ajde džene džene. Ali da me povezuju sa ljudima, vi znate u Beogradu kako ide, neko iz ovog kraja, iz onog kraja, pa kakve veze imam sa zvezdarskim društvom i zvezdarskim takozvanim klanom? Postoji još jedan mnogo značajniji čovjek sa Zvezdare. S kojim su vas povezali posle sa Čekuše koju ste na Londonskoj školi za ekonomiju organizovali za premijera Aleksandra Vučića? Tad je zašlo u novinama da se vodi istraga protiv vas i da ste vi desna ruka najslavnijeg zvezdarca svih vremena, Košmajca, koji će neposredno posle toga biti uhapšen, i da ste vi u Londonu napravili politički skandal da biste sprečili istragu koja se vodi protiv Košmajca i vas. Izašlo je u toj takozvanoj aferi, to nisu novine, ja to ne znam kako bih nazvao. Da li je to strip kao Alan Ford, ne znam već kako ljudi vole da to karakterišu. To je moderan medij. Da, moderan, da, jako. Ako pođemo od činjenice, koji je vlasnik afere? Čuveni Gradiša Katić, koji sa igrom slučaja, povodom posla i zaduženja s kojim sam se bavio u Demokratskoj stranci, gde sam lično od pokojnog premijera dobio informacije ja, jer nije bio moj domen interesovanja, nije Gradiša Katić bio. Da je bio jako povezan u tesnoj vezi sa zemunskim klanom, da su oni njega onako ljudski finansirali, kupovali nameštaje, belu tehniku i tako dalje, čak da je prenosio nešto, i bilo mu je zaduženje da piše isključivo protiv i Zorana i sve opozicije onda. Šta je od toga istina? Koristili su slike sa mog privatnog profila i zamenili su teze i tog hobija kojim se moja čerka bavi, tim bulterijerima, što je jedno za mene ok, hobi, normalan za devojku u njenih godina. To je jedna notorna laž. Ja sa Kosmajcem, drago sam Kosmajcem, nemam dodirnu tačku, nikad se nismo očešali ni u prolazu. Znači, nismo popili kafu, nismo se seli, nismo se videli. Ja znam da su oni imali jednu neodoljivu želju da opravdaju svu prljavštinu koju iznose godinama od meni, ajde da diskreditujemo Nikolu Sandrovića do kraja, ali ta priča nije uspela. Čak i u ispitivanja Dragoslava Kosmajca o sve što je bilo, niko, pošto su radili između ostalog i pošteni policajci, niko nije pitao Dragoslava Kosmajca u vezi mene. Ja je Dragoslav Kosmajac, kad god hoće, može da ode na poligraf laži, ja na poligraf laži, i odmah vidimo da smo ikad imali dodirnu tačku. Znači, jedna notorna laž. Nikad u životu nisam imao posla i nikad se nisam družio. Niste ni desna, ni leva ruka Dragoslava Kosmajca. Apsurdno, mislim, tolika. Pa, zašto, ako su ga već optužili, zato što su ga optužili, niko nije pomenuo to, nego neka druga priča. U tom tekstu piše da ste se kao desna ruka Dragoslava Kosmajca, najvećeg narkodilera u istoriji Srbije, kako piše u tim novinama, obogatili, da ste zahvaljujući tome kupili zamkove, kuće, i da ste vodili jedan sladak život u vreme srpske nesreće 90. godine. Dok su neki moji vršnjaci uživali ono vreme blagodeti, dok je još onako ostajale slamarice u kući, išli po diskotekama, po Zlatiborima, Kopaonicima, morima i tako dalje, ja sam imao neki svoj cilj kad sam imao 13 godina. Hteo sam da napravim sebi svoju kuću onako kako sam ja zamislio. Nisam hteo da radim za komunistički sistem, jer mi moja porodica nije radila. Svi smo radili slučajno od svog rada i imao sam neki svoj cilj.
Od 13. godine sam radio po omladinskim zadrugama. Radio sam i držao sam sa pokojnim Radetom Mirkovićem, ako kad se sećate, i Nanu, i Mažestik, i Zvezdino, i Partizano, i Eurudika, i svašta je tu bilo, i Taš klub. Ja sam s njim imao jedan poslovan odnos gde smo imali procente. Vi dobro znate kako se u to vreme živelo i kako su ljudi trošili i kako je to, na koji način je išlo. E sad, za razliku od svih drugih, to što su oni trošili novac i ostali po hiljade maraka, znate dobro kako je to funkcionisalo, ja sam imao neki svoj cilj. Pa kad uzem neke pare, odem pa kupim, ne znam, 1000 blokova, pa kupim 4 tone gvožđa, pa kupim punioce i ostavim u svoje dvorište. Zidao sam svoju kuću od svoje 17. godine i završio sam je u svoje 30. godini. Na useljenju mi je bio gospodin Jova Kažić, predsednik opštine, bilo mi je vrhuska SPO-a i bili su svi iz Demokratske stranke. Nisam teo da osnovim porodicu, imao sam odgovornost, nisam teo decu da imam svoje dok i napravim uslove kakve treba da imaju. Vi ste napravili jedan zamak na Dorćolu o kome su je pričale bajke. To je izgledalo kao Disneyland u centru Beograda. U prvom razredu osnovne škole, jednu anegdotu da ispričam. Znate već kako učitelji pitaju decu ko će šta da bude i tako dalje. I dođe red na mene i kaže, gospodin, kao Sanduloviću, šta ćeš ti da budeš, ajde da čovjek ustane. Ja kažem, ja ne znam šta će budem, ali ću imati svoju kuću, imat ću svoj bazen. Kaže, sedi tu, kaže, sutra da ti majka dođe u školu, i moja majka išla kod direktora škole u to vreme komunističko, kad smo svi nosili crvene marame. Odakle detetu to, znači, šta se u vašoj kući priča da u vreme jednakosti, pravičnosti, neko poželi kuću sa svojim bazenom? Eto, od tada datira moje želje, ja sam svoj san ispunio. Imam kuću svoju na Senjaku, imam svoj bazen, ne stidim se nikoga, ako je to protivzakonito da neko sebi napravi. Verovatno im je to smetalo kako neko u onom čemeru jadu na Dorćolu, da je stvarno katastrofa, bila neko napravi tako nešto. I neko u tim godinama napravi tako nešto. Imao sam neki svoj cilj. Taj zamak je bio okružen raznim magacinima, fabrikama. Tako je. David Pajićem. David Pajić, fabrika liftova. Graničila se sa mojim zidom. I sad tu neki zamak iz bajke. Ako je to toliko loše, ne znam zašto sam našao tu kuću u razgledanju Beograda, bilo je onim kratkim brošurama, bilo je to. Ako je toliko loše. Čuveni arhitekti su se našli pa su rekli, jao, to je kič, pa podsjeća na turcizam, pa ne znam ovo, pa ne znam ono. Mesto da kažu, pogledajte čoveka koji u to vreme napravio nešto lepo. Koji je uzeo pa od svog materijala ljudima malo fasadu sredio. I onda su pričali te bajke o tom zatvaranju ulice. Moja ulica je slepa ulica. Znači, ne prolazi saobraćaj. Moje ulice su se igrala deca, koje nisu mogla se igrati od parkirnih automobila koji su dolazili do univerzala, pa se parkiraju u toj ulici i niko ne može se igrati. Ostavili su tamo krševe automobila i tako dalje. Došao sam na ideju kad sam već mogao, kad sam već stasao, kao jedan mlad čovjek. Asfaltirao sam ulicu i stavili smo kapiju uz dogovor svih stanara, smo stavili kapiju, koja je bila za automobile ljudi koji žive tu. I oni su imali svi daljinske ove upravljače, otvarali su i parkirali svoje kola. Asfaltirana ulica, ja sam kupio drveće, zasadio, i deca iz celog kraja su dolazile, igrala su tu fudbal, sedeli su tu, niko nije mogao da ih gazi. A znate šta se pričao u Beogradu u tome? Svašta, pa to je normalno. Da je tu centar mafije, da je ulica zatvorena, da se tu skupljaju najveći srpski mafijaši, možda i svetski mafijaši, i da ko zna šta se dešava iza te ograde i u prostorijama tog zamka. Pa to su strašne priče, mislim. To je šta ste čuli sve o sebi tada? Pa verujte mi, kad slušam sve te priče, kao i u to vreme i danas, bilo mi je teško pre. I nervirao sam se i stalno sam imao tu želju da se pravdam, što je bio cilj tih službi tadašnjih, da uvek izgubite vreme pravdajući se za nešto što niste. Sve te priče su pale u vodu. Kao i ta bela knjiga koja je napisana od kad je napisana? Pa evo, danas sam tu i nikad me niko nije pozvao ni na jedan razgovor. To možete provjeriti u policiji, nikad me niko nije doveo. Koliko godina ste proveli na robi? Vi ste proveli više od mene. Mislim da sam 3 meseca pre vas izašao. Ako se sećate, bili smo u 7. paviljonu smo bili. Vi ste bili u 6. ja u 7. Nikad ja. Eto, ja sam samo ste hapšen zbog državni tajni i pušten. Da. Znači, nikad nisam. Bio sam priveden za Sablju. Koliko ste bio? Pa bio sam, mesec dana sam bio i pušten sam sa praznim papirom. Nikad me niko nije pozvao ni na jedan razgovor. Da li ste osuđivani? Ne.
Znači, nisam bio suđivan. Zadnji put sam bio kod sudije za prekršaj, mislim, imam 31 godina. Pustili su me uz obrazloženje da su me uhapsili da bi me zaštitili. Da je neka mafija htjela da vas ubije. Pa ne znam. Da uhapsili su vas. Šta bi bilo da niste hteli da me štite, kako bi me onda... I platili su me, eto, građani Srbije su platili to njihovo igranje, 10.000 evra mi je plaćena odšteta, normalno tužio sam ih za sve ono što sam prošao. Zvali su Milana Obradovića, što kažete, gledajte paradoks, ja sam lično kod Zorana potpisao za tog Milana Obradovića koji je bio proganjan, sećate se, u to vreme i 29. novembra je bio prebačen u Majke Vrosime. Igrom slučaja se družio sa mojim kumom Velimirom Femićem, policajcem koji mi je krstio dete, inače on je sad u crnogorskim bezbednosnim strukturama. I na nagovor njega sam i urgirao kod pokojnog premijera da ga postavimo na to mesto kako jeste. Ali vidite kako se dobro izgleda, nikad ne vraća dobro nego lošim. Zvali su ga i rekli su, pa paradoks je, šta će gospodin Nikola ovde, bolesnog sa 40 temperaturom, da je on rekao da je to naređenje iz vrha. Razilazak moj iz Zoranov je bio isključivo zbog kontakta i ljudi kao što je Beba Popović, Čeda Jovanović, Goran Vesić, Dušan Spasović, čuveni Čume i tako dalje. Nisam sebi mogao da dozvolim da sedim u gradskoj skupštini gde su skupštini, gde su se odešavali sastanci DOS-a sa tim ljudima. Znao sam šta rade, znači, kompletno sam znao vrhušku demokratske stranke ko se s kim viđa, s kim se sastaje, ko od koga prima novac, ko koristi svoje neke statuse koje su imali u državi i to je bio glavni problem. Znači, nisam, i da razjasnimo jednu stvar, nikad nisam bio šef obezbeđenja. A kamo li šesti, sedmi negde da nosim. Verovatno i sami vidite da nisam čovjek koji bi nekom nosio tašno i kišobran. Kako ste upoznali Zorana Đinđića? Moj posao je bio da kontrolišem unutrašnju kontrolu svih funkcionera Demokratske stranke i svi kontakti koji su bili vezani za ozbiljnija politička pitanja, dešavanja sa stranim službama i sa stranim diplomatama su išli preko mene. I oni dobro znaju šta sam sve znao i šta sam sve mogao. I Demokratsku stranku su činila tri čoveka. Činio Zoran, činio Branko Vasiljević i ja. Ovo su sve drugo bili pioni. Problem je bio i zbog toga što ako Nikola Snodović izađe i kaže da će to izazvati nekako mešanje u narodu i da će biti ljudi koji će reći dobro, sačekajte, bar da čujemo čoveka ima šta ima da kaže. To je bio problem. I onda je brže bolje dajte da se ocrni, dajte da se uhapsi, dajte mu se zatvore usta. Kako ste upoznali Zorana Đinđića? Vi ste ranije bili u sazvežju SPO-a. Govorio ste da ste prijatelj Dane Drašković i Vuka Draškovića. Pomogli su vam da otvorite Banjavučki ćevap ispred Dušanovog grada i najčuveniju beogradsku pizzeriju Pizza Trg na Trgu Repova. Dobro. Nikada nisam bio član SPO. Nikad nisam želao da imam dodirnu tačke sa njima. Ono što me je vezivalo za SPO je bio Milenko Nikić, čuveni pilot sa Dorčela, što smo ga zvali, čovjek koji je prišao u SPO u ono vreme i koji je traženu pomoć formiranja jednog dobrog odbora na opštini Stari Grad. Sa Danicom Drašković sam se razišao na jedan ružan način, telefonski, kada sam imao jednu nezgodnu situaciju da je trebao da bude izbačen jedan čovjek, igrom slučaja policajac koji imao četiri čerkice, sve jedna do drugom duveta iz jednog tavanskog prostora da bi mogao jedan član uvaženi SPO-a da ima taj prostor za svoje vanbračne aktivnosti. I onda sam tu onako kao jedan brzi, mlad čovjek pravičan, možda bio malo grub, pa si mi objasnio neke stvari da na Starom Gradu, dok sam ja i dok je moja porodica tu, neće se izbacivati niko sa malom decom da bi neko mogao da koristi taj stan u tu svrhu. S njom nisam imao nikakve kontakte, imao sam zadnji put kontakt kad me molila, kad sam se tada prvi put javno pojavio kao Zoranov saradnik 96. na toj svečanom balu Gradske skupštine, gde je bilo pitanje skinuti zvezdu gore sa Gradske skupštine ili ne. I onda sam morao se pojaviti javno. Inače, Zorana sam, znači to su totalne laži. A ko vam je dao prostor, Pizza Trg i ovaj roštilj ispred Dušanovog grada? Gospodine Marić, ako mislite da ja kao beogradsko dete, čiji je otac rođen u Čubrinoj 1, u stanu, preko puta palac, da mogu sebi da dozvolim da jedna Danica Drašković, koja je došla
ne znam odakle, ali sam čuo da se tamo igra, školice igrate sa zmijama, pošto nema krede i tako dalje. Ne bih omalovažavao nikoga, ne pogrešno, ali malo da se našalimo, pošto ljudi godinama pričaju neistinite. Da li mislite da ja kao dete koje sam si igrao tu kod Knez Mihajlova i moj otac i sve, da bih morao da spadnem, da kažem, na taj način, da mi jedna Danica Drašković u gradu, mom gradu, daje neku dozvolu za neki kiosk da napravimo kako treba. Vidite koliko to nema veze. A ona je tad davala dozvolu. Sećate se kad je opozicija dobila vlast na Starom gradu. SPO kao SPO uvek se ponašao siledžijski i ponašao se otimački. Demokratska stranka je tad bila jako slaba. Nije imala ni taj modus, ni da se odupre, nikako, ni pod kojim uslovima. I po Zoranovom nagovoru i molbi sam otišao u Stari grad, tad su se dodeljivali kioski. Znate, bilo je, mislim da je bilo tada 70 kioska je bilo planirano na opštini Stari grad. Od tih 70 kioska, normalno ako su već podelili vlast, trebalo je pola da pripadne Demokratskoj stranci, pola SPO. SPO se ponašao kao da je sve njihovo. Onda sam došao ja, normalno po nalogu Zorana Đinđića, pogledao plan postavljena da je treba i podelio to na ravne časti. To je prava istina i dobili su ljudi preko Demokratske stranke, oni koji su stvarno trebali to da dobiju i kojima je bilo potrebno da dobiju jer su živeli od toga. Inače, tu bilo svakakih malverzacija. Znate? To se prodavale, su se te lokacije i tekako. Da nisam došao, verovatno Demokratska stranka ništa ne bi dobila od toga. Ja sam svoj kiosk postavio lično na svoju odgovornost, ucrtao, tražio se, ucrtao plan, sam sam izgurao to, upoznao Zorana sa time. Niko pre vas, ni posle vas nije prodavao pljeskavice na sred terasi. Pa vidite, ja sam teo da napravim jedan paradoks situacije. Pazite, ja beogradsko dete napravimo Banja Lučki ćevap na sred terasi. Kao što vi volite se šaliti u emisiji, tako je volim nekada se našao u životu. Drašković je mislio da ste Bosanac, i hteo je da vas pošalje u rat u Republiku Srpsku, a da vam zatvori kiosk ispred Dušanovoga. A to da. Ti si Bosanac, idi u rat. Tad je bio Vladan Gajić, je bio nešto u SPO. I oni su se bavili abrovima i voleli su tako ljude dogovaraju. Jedan put budem iritiran tom pričom i zaputim se u SPO i tad vidim i Vuka Draškovića i Vladana Gajića koji mi se izvine za to što je pričao ovaj meni, ovaj čuveni advokat. I ustanove da nisu bili u pravu. Znači, ali ta priča da je Vuk Drašković mogao meni bilo šta da kaže u Starom gradu je, znate, besmislena malo. Ja njega gledam kao čoveka koji je imao svoj cilj. Ma šta? Da zatvori roštilj na Terazijama i da vas pošle u ratu u Bosni. Pa što nije zatvorio? Pa ko je zatvorio? Ja sam kratko držao taj, sad ću iskreno da kažem, ja sam jako kratko držao sa svojim partnerom koji je nastradao sa pokojnim batom, sa dedinjom smo zajedno to držali i on je imao to svoje privatno i na njega se odjelo i te lepinje i to meso i na njegov nagovor smo to i uradili. To je jedno vreme jako lepo radio, ali je bilo neisplativo jer ja nisam mogao i tad kad su bili demonstracije uvijek dođu, pa taj Vladimir Keza Vukosavljević se hranio kod mene između ostalo na kiosku i Demokratske stranke i hranilo se mnogo ljudi iz Demokratske stranke koji nisu imali kući šta da pojedu. Je to bio priručni roštilj za učesnike demonstracije? Da vam kažem jednu stvar. Moja ideja bila da sam kasnije Zoranu reprezentovao. Dajte da napravimo nešto kad su već ljudi su u to vreme više provodili vreme na ulici, sećate se, nego kod kuće. I taj kiosk je služio kao dragstor 24 sata gde dođeš, pojedeš, ništa ne platiš i svi te pozdrave, dobiješ i salveto se obrišeš. Ne mogu da kažem da su svi dobijali na poklon, ali bar 30% smo poklanjali i tako dalje. I onda sam rekao, dajte da izvučem neke pare, jer stvarno sam jedini koji sam ispunjavao uslove. Ali više para ste zaradili na pici nego na ćevap. Pica Trg je bio fabrika par. Nije, da vam kažem, Pica Trg je kupio, jako kratko je Pica Trg bio, nije bio uopšte moje vlasništvo, niste upoznati. Kupio je Bađin sin i njegov prijatelj. Oni su kupili to posle možda, ne znam, 2 meseca otvaranja tog kioska. I oni su bili vlasnici tog kioska. Nisam bio ja. A svi u Beogradu su govorili da je to vlasništvo Nikole Stanojevića. Pa gledajte, to je taj problem što svi u Beogradu govore da imam lanac kioska, da imam lokale i tako dalje. Pa evo ja ovoj vlasti predlažem i svakom ko to priča da sve ono što nađu
da Nikola Sandulić vlasnik sem svoje kuće na Senjaku, porodične kuće, da je to, ima jedan kontinuitet kako je do toga došlo i moja porodica nije došla iz Medveđe, nego su se bavili malo ozbiljnim stvarima i ozbiljnim biznisom. I sve što nađu da je na moje ime, evo, ja ću da poklonim svakome, kogod kaže da imam te lokale, da imam te kioske. Zorana Đinića sam upoznao 1994. godine, doveo ga kod mene kući pokojni kum Branko Vasiljević, gde je na Zoranu insistiranje 6 meseci tražio da stupim u kontakt. Ja nisam želeo da stupim u kontakt s njim, zato što je u to vreme za njega glasila jedna rečenica, eto šta mi je Beograd kaže, da svakoga iskoristi i svakoga na kraju otkloni kad mu završi posao. On je bio pragmatičan čovjek, kasnije sam shvatio da u nekim stvarima povodom toga je bio u pravu, ali je generalno da se gleda tako na ljude, mislim da to nije jedno pravilo. Branko Vasiljević je tad bio šef njegovog obezbeđenja. Tako je, on je jedini uvek bio pravi šef obezbeđenja i Branko Vasiljević je zaposlio i Vuko Saljevića preko Vasiljevića, ono karatiste Vase, jer su oni bili rođaci. Inače, Kezer u to vreme, on je luto, malo radikale, malo vamo, malo namo, kogod mu je platio, on je išao tamo i izigravao je telohranitelj. Inače, nije bio obučen uopšte za tu vrstu posla, nije znao to da radi. A ko je zapravo Branko Vasiljević koji je pod misterioznim okolnostima izgubio život? Objavljeno je da je izvršio samoubistvo, a sumnjalo se da ga neko ubije. Branko Vasiljević je bio jedan divan čovjek. Jedan redak sklop intelektualca i muškarca, da možete da kažete. On je završio prava, bio je jedno vreme i sudija u petom sudu. Divan sportista, karatista, izuzetan jedan čovjek. Ponosan sam što sam takvog čovjeka venčao na njegov zahtev. Ponosan sam što sam ga poznavao i što je bio deo jednog mog života. Imali smo izuzetan odnos više nego kumovski kao braća i jako mi je teško palo to. Ono što je interesantno za Branka Vasiljevića je da mi smo se čuli tog dana kad se taj tragičan događaj desio. Ja sam išao za Aranđelovac i mi smo pričali ukupno 40 minuta. Kao retko do tada. Pričali smo od 20 do 2 do 2 i 20. Zašto je to vrlo važno da zapamtite? Između ostalog je bio jako čudan i rekao mi jednu rečenicu. Rekao je kao kume, uvek da znaš da možeš da računaš na jedan pištolj više i tražio da dođem do njega da ima nešto vrlo važno, hitno da mi kaže u vezi Zorana. Znaš što sam je bio na autoputu, rekao sam, Branko, ako ne budem došao večeras kasno, doći od tebe. Kaže, molim te, obavezno dođi, ako ne budeš stigao večeras, čekam te ujutru, vrlo je važno. Mi nikada tako nismo razgovarali, nikad na taj način nije nešto apostrofirao da je pod urgentnom stvarima. I bio uvek hladan i kad su se dešavali neki događaj. Baš je bio onako čudan je bio i ta rečenica mi je ostala upamćena. Znači, on je insistirao da dođem kod njega. I osjećao sam da nešto nije u redu, ali poznavajući njega kako bio hrabar i nikad nije panično, mislio sam da je možda to neki njegov taj trenutak gde je nešto osetio. Ja sam se uveče kasno vratio kući. Tadašnja supruga moja s kojom sam bio, rekla je, sedi. Bilo je kasno, oko 12 sati, moram nešto ti kažem. I kažem, šta se desilo? Kaže, ubio nam se kum. Ja kažem, ne razumem kako se ubio. Kaže, ubio se Branko. Znači, ja sam bio u šoku, pozvao sam Nevenu, sam pozvao njegovu suprugu i otišao sam sutradan pravo kući. Zatekao sam nešto što je van svih normi i svih policijskih radnji koje treba se rade. Zatekao sam otvoren stan, pun stan ljudi, uopšte nije bilo ograđeno trakama. Znači, bilo je svesno napravljeno da se unište svi tragovi, rikošeti po zidovima kako je bilo. I ono što je meni bilo sumnjivo, bio je trak stopala noge na zidu. Je bio karatista spreman, znači da se nešto dešavalo tu. Prateći rikošete koje su se pokazivali na zidu i kažu, bio je, kaže, policajci su bili, našli su metak, našli su sve. I ja kažem, čekajte da pogledam malo i pomerim ljude i iza vrata nađem zrno od metka. Kažem, kako je to rađeno uviđaj, ne razumem da se ovako radi, da se ovako nešto propusti. Jedinstven slučaj u istoriji, samoubistvo sa više metaka. Brzo se u javnosti izašlo da je to samoubistvo i to je prošlo kao nikom ništa. Na sahrani
su se pojavili ljude koje nisam ni znao. Na komemoraciji je Zoran, ono što mi je bilo malo čudno, nije pustio suzu. Vidite ovde pokojnog premijera i mene, znači, u najužem krugu rodbine, gde stojimo pored sanduka, gde on izjavljuje onda javno na komemoraciji da je Demokratska stranka doživjela najveći gubitak i da su bili krupni planovi za Branka Vasiljevića i da je trebao bude ministar policije, ko što je trebao da bude. Šta se desilo posle 5. oktobra? Posle 5. oktobra zove mene Goran Vesić. Nikola, razgovarao sam sa šefom, trebali da se vidimo, molim te, tiče se Branka, da li možeš da obezbediš stručnjake iz policije, treba da se vidimo, da vidimo povodom celog slučaja Brankovog, šta se to zapravo desio. Ja sam svo vreme govorio i svi su znali, ja sam ja bio zadnji čovjek koji je pričao s njim, nikad me niko u policiji nije pozvao, ni šta sam pričao, ni kako sam pričao. Ja kažem, naravno da mogu obezbediću, pozovemo Vukašina Ivanovića, čuvenog Vuleta, profesora sa Policijske akademije i Milana Božinića, čoveka koji je bio visoki policijski službenik u tadašnjem državne bezbednosti u 10. odelenju što se tiče špionaže, kontrašpionaže i kontakte sa inostranstvom. Odemo u Demokratsku stranku, spustimo se dole u onaj restoran i dolazi gospodin Goran Vesić i nosi ovakvu fasciklu, sedemo za sto i Goran Vesić iznosi celu dokumentaciju, dosije ceo Branku Vasiljeviću, slike sa mesta događaja, papirologiju i daje sliku gde je Branko Vasiljević u polu ležećem, znači noge stoje ovako, on leži na krevetu, pištolj stoji ovde, naslonjen, i ruke ovako. On daje sliku gospodinu Vuletu sa pitanjem da li može gospodin Vule da kaže po slici, pošto čovjek je profesor, jedan od najpriznatijih, svi cela policija zna ko je bio Vule, da li je to ubistvo ili samo ubistvo? Vule, poznajući ga kakav je to bio divan čovjek, pošto je došao zbog mene, on pogleda sliku, pogleda u mene, značajno, pogleda u Vesića i okrene se meni i pita, Nikola, ja trebam da kažem istinu ili da lažem? Ja kažem, gospodin Vule, pa kao i uvek istinu. On kaže, šta ste me doveli za ovo, ovo je čisto ubistvo, i ovako skloni sliku. Šta sledi dalje? Vesić se obraća meni, kaže, šef je rekao da uzmemo Nikola, angažuj tim, policijski tim, koji će da rasveti to do kraja. Ja kažem, dobro, odlično. Gospodin Vule može, Božo može, ljudi se angažuju, naprave tim. Dogovor je bio da se Vesić javi u roku od dva dana, da ljudi počne da rade. Nikada se nije javio. Objasnite mi meni šta tu fali, da li je to slika malo nejasna, to kako neko može da se ubije, postavi pištolj sebi na koleno i ispusti lepo ruke da čovjek malo odmori povodom tog događaja. Možete sad da zamislite dokle su išli. Da na ovom suđenju meni, kad je pokušan drugi put atentat na mene, taj jedan od tih koji je to uradio, u sred suđenja sudnici kaže, pa Nikola Sandulović je, kaže, ubio svog kuma. Sad zamislite taj paradoks, to igranje izvrtane istine, čime se služe ljudi na vlasti i oko vlasti. Šta je vaša privatna istraga utvrdila o smrti Branka Vasiljevića? Ono što sam ja istraživao, to je sledeće. Znači, Branko Vasiljević nikada nije ostavio vrata otključana kad uđe u kuću. Znači, kad god smo ušli u stan, Branko Vasiljević zaključa stan, izvadi ključeve, stavi na sto i nosio svoj onako rokovnik koji stavi tu na sto i tetejac, pištolj za koji ima dozvolu, stavi uvek pored stola. Kad je Nevena došla, Nevena ga je našla, znači mi smo završili razgovor u 2:20, Nevena je došla u 2:20, znači ona je profesor na fakultetu, došla je sa predavanja i našla je otškrinuta vrata, kako sam pričao s njom. Otškrinuta vrata je našla i zatekla je Branka na krevetu u tom položaju, kako leži, zvala policiju, žena u šoku, dete, 10 meseci je bila stara. Sad zamislite čoveka koji ima takvu budućnost političku ispred sebe, takva iskustva koja je imao, mene kao mene koji smo bili spremni da idemo do kraja što se tiče Zorana,
dete da se ostvari kao muškarac od 10 meseci, dete tu u kući i ženu divnu, i koji je razlog da se ubije? Eto, ja pitam, i ko se još ubija i stavi pištolj i stavi ruke pored sebe? Kako ste se osjećali kad su vas optužili da ste vi ubili svog kuma? Znači, pogledam i ne mogu da verujem šta slušam. Ne mogu da verujem. Čak je, mislite, dokle su sad išli u ovom proganjanju i traženju bilo čega, da su čak i na tu temu razgovarali posle Londona u policiji, čujem sve, da su se ljudi nasmijeli, ljudi pušteni, kaže, nemojte da se bavite time. I samo čekam da to tako da vidim. Ja bih volao da se pokrene ta priča oko Branka. Da se vidi ko je taj. Vidite jednu stvar. Branko Vasiljević je jedini koji je imao kontakte sa policijom tada. Jedini on imao. Svi ovi koji su bili aktuelni u režimu oko Slobodana Miloševića su se muvali oko Branka. Svi oni. Znate da mene Branko zove da dođem. Zašto dođem? Pa, znate kakva bi slika bila sutra? Kao što su se desila ona dva vojnika na Topčideru. Ispalo bi kumovi su ubili, još eto ga, bela knjiga spremen, Nikola Sandulović ubio Branka, Branko ubio Nikola Sandulovića, čao, ostaje Zoran. Pogledajte kad je ubijen Branko, šta se desilo? Ubili su Zorana svesno, znači znali se ako rasture taj tim da će pući cela Demokratska stranka, što se i pokazalo. Zoran je ostao sam, ja sam otišao od Zorana 2002. godine u maju na lični zahtev, postoji ispisnica, bio je Keza tu kad sam tražio ispisnicu. Nisu hteli da mi daju tri sata, nisu hteli da mi daju. Zna i Biljana, bila je tu kad sam došao u Demokratsku stranku Ljut. Tražio sam ispisnicu. Koja je tvoja uloga u 5. oktobru? Šta ste vi čuli, koja je moja uloga? Pošto ste vi obavešteni. Bio suzavac, pa nisam dobro vidio. Dobro. Nažalost, 5. oktobar se desio kako se desio. Ja sam posle 5. oktobra imao jednu moralnu obavezu da svim ljudima koje sam angažovao da idem i da se izvinim. Ne, hoću tačno šta se desilo. Pa 5. oktobar je jedan događaj koji će ostati upisan u istoriju Srbije. Događaj koji je planiran dugo, ali koji nije bio epilog da će se tog dana desiti baš to. Znači, nemojte niko da laže ovaj narod. 5. oktobar se desio, jer se desio narod tog trenutka i bila je situacija da to istaramo do kraja. Bilo je puno pokušaja 5. oktobra. Još od 9. marta 1991. Ali 9. mart je bila jedna nasilnička akcija jednog čoveka pojedinca koji je urlao sa Narodnog pozorišta i gurao ljude napred, viko je napred, a nije viko za mnom. To su velike razlike od onoga što se kod nas desilo. I 5. oktobar je bio, kako da kažem, taj istorijski trenutak da sam ja rekao Zoranu, jeste, sad je trenutak, i to se desilo. Imate snimke da je pred ulazak u Skupštinu, lično ja izlazim, tad je bio onaj Tadić, sećate se onog drugog Tadića u Demokratskoj stranci, gde sam izašao ispred naroda i razgovarao sa kordonom policije, imate snimak, vidi se da on je vešto kriv i da sam i zamolio da ne nastrada nikoga, da se ne vataju za oružje, da jednostavno neke stvari neće moći da se spreče, kao što mislim i sad da neće moći da se spreče. Našta je jedan od Veljinih pristalica, onako vidno alkoholisan, preko mojih leđa udario flašom policajca i tad je počeo haos i silom prilika sam ušao i u Skupštinu, onako kako smo ušli prvi, gde sam gledao da iskontrolišem stvari kad sam mogao da iskontrolišem i koliko. Posle toga sam već poslao organizovane ljude da odu do televizije, da se iskontrolišu ti nemiri, da ne ode to nekim drugim smerom. I na kraju sam morao da odem lično u majke Vrosime po molbi Zorana, jer je policija se već zabarikadirala i pucala na narod. Ko je zauzeo policijsku stanicu majke Vrosime? Boris Tadić, Milan S.T. Protić ili vi? Došao čovjek paničeno, usplahireno, je došao kod mene i rekao je, molim vas, dajte da razgovaram sa Zoranom, meni u majke Vrosime se dešava haos. Ljudi su ispred gori majke Vrosime, dajte da, ja odlazim i dovodim čoveka, ulazimo u jednu veliku prostoriju u gradskoj skupštini, da sede svi oni čuveni vladari koji su tako časno ovu zemlju uništili do kraja, tresući se kao list na vetru od onoga što je sledilo. I jednom momentu sam rekao, Zorane, imamo problem, daj da se reši problem, što rekao, Nikola, ajde, molim te, reši to. Videći čemu vodi, obratio sam se svim tim liderima i rekao sam, dobro, ko će biti gradonačelnik ovog grada? Svi su čutali i niko nije smeo da se
izjasni ko će, znalo je što sledi i u tom momentu sam ja rekao, ajde Milane Protiću, ustanite, pošto ste zagovarali sve ono, ajde te pođite sa mnom, ja ću. I Milan je ustao, bez reči stvarno, ne mogu da ništa da kažem. Ubacuje se Borić Stadić koji je bio ono što je bio u Demokratskoj stranci, ne znam zašto je ovo što krenuo, nije mi bilo jasno, i kreće sa nama ka majke Vrosime. Usput ulazi u razbijeni izlog i otima se oko televizora nekog sa nekim polupijanim čovekom, mi nastavljamo dalje. Ko se otima oko televizora? Pa Boris Stadić. Kako televizor? Pa ljudi su tada krali po robnim kućama, uzimali su sve, njemu izgleda bio preći televizor, da li će neko donesti televizor ili će neko da izgubi glavu u tog trenutka. On je sprečavao da ovaj ukrade televizor? Pa ne znam da li je sprečavao ili su se možda dogovarali ovaj ko bi uzao pre televizor. Šalim se, verovatno je imao tu nameru, ali nije znao prioritete, kao što nije znao ni dok je vladao šta je prioritet. Došli smo tamo do majke Vrosime, usput sam ja pokupio snimatelja studija B televizije, koji je sve vreme zabeležio to video snimak, dolaska samog, gde sam ja rekao spustite oružje, evo ga dolazi gradonačelnik Milan Protić, tako je on postao gradonačelnik, ulazim u zapaljenu majke Vrosime da ne vidite ništa od dima, nalazite usplahirene policajce koji se bore za život, uplašene, razoružavam i izvodim ih pojedince sa strane i oni iskaču kroz prozor i odlaze tamo. Vadimo to oružje što može da se vadi, smirujemo ljude, razilazimo grupu ljudi i tako se završava ta priča oko majke Vrosime, gde Tadić upada na kraju i kaže pa što ste me ostavili, niko nije ostao sa mnom, znaš, ja nisam imao komentar, kao što nemam komentar za mnoge njegove stvari. Ali interesantno je, za Borisa Tadića jedna druga priča. Ne znam zašto se taj gospodin Tadić predstavlja kao prijatelj Zorana Đinđića. Ne znam da li imam i malo sramote da izgovori tu rečenicu povodom njega. Oni su sve bili, sami su bili prijatelji. Ako je bio neko oponent Zoranu Đinđiću, to je bio Boris Tadić. Boris Tadić treba da zna da onaj sastanak koji smo imali kod mene kući, da sam ga ja pozvao da izađe iz poslaničke klupe i da je došao kod mene kući i da ga na vratima tog čuvenog belog dvorca pretresao vodoinstalater, da mu pokažemo koliko vredi i da je došao da razgovara sa mnom i Brankom Vasiljevićem po direktivi Zorana Đinđića da se izbaci iz stranke zbog njegovih kontakata sa nekim stranim državljanima i nekih ličnih koristi. I pri tom je dao Branku direktivu da dobije čak i batine. Zoran Đinđić je tražio od tebe i Branka Vasiljevića da prebijete Borisa Tadića u tvoje kuće. Ne od mene, ne od mene. To nije bio moj posao. Moj posao je bio da budem upoznat sa onim njegovom greškom koju je napravio. Zoran Đinđić je dobio izveštaj od BND-a da je Boris Tadić imao kontakte sa tim i tim strukturama. Obavestio mene, zvao Branka. Branko rekao da se nađemo, Branko došao kod mene kući, pozvali smo ga da dođe, on je, svi su dolazili, kao što je dolazio Kopčarić kod mene kući, svi ti su znali dobro šta sam ja radio u Demokratskoj stranci. I te kako su dobro znali. Prema tome, on je došao na poziv koji smo mu uputili i Branko Vasiljević je bio izuzetno veran Zoranu, da se razumemo, i Branko Vasiljević je bio šef obezbeđenja. Ali ako je došao do takve direktive, onda možda zamislite dok li je to dovelo, da bude izbačen na takav način. Ne sad brutalno da ga neko prebije, nego da ga neko izbaci onako kako se izbacuje. To je bilo pre 5. oktobra. Tako je. I on je došao kod mene kući, seo u jedno od takvih fotelja koliko od vas i bio je manji od vas. Bio je zelen, crven, Branko ga je onako dobro ponizio kao čovek. I kad je trebao da bude izbačen, bude saopšteno, ja sam ustao i rekao sam dobro, stani, Branko, molim te, da se smirimo, zato što kod nas u kraju je važio jedan kodeks. Boris Tadić je jedan doseljenik iz Sarajeva koji je došao na Dorćolu da živi. Išli smo zajedno u gimnaziju. Nije imao prijatelja na Dorćolu jer se nigde nije pokazao ni kao muškarac, ni kao čovek. Imaju jako loše mišljenje o njemu. Ponaša se u manirima koji se ponaša onako kako se ponaša uličarsko pozdravljenje dok je bio predsednik i samo je brukao taj naš kraj. Ali, ipak, rasli smo tu zajedno, znali smo se iz kraja. Sramota me bilo, gospodine Mariću, da danas sutra bude priča da je došao kod mene kući i da sam ja taj koji sam uradio tako nešto. Opomenuo sam ga, rekao sam mu da te kontakte što radi, te priče koje priča protiv Zorana, više nikad mu se ne dese. Vratio sam se posle toga
gore u stranku sa Brankom Vasiljevićem. Do pola tri sam se svađao sa Zoranom. Objašnjavao sam mu zašto treba da ostane. Da bi se po drugi put u životu, kao što je bilo sa Milanom Obradovićem, drugi put mi se vratilo to dobro, kad sam bio uhapšen za Sablju, da ga moja majka zove Borisa Tadića, da nije smeo da se javi. Znači, nemojte, molim vas, više nikad kad vam neko kaže da mu je bio prijatelj, da prećutite, jer ovo vam kažem odgovorno, a Boris Tadić, ako smatra da može da me demantuje, nemojte da mu pokažem CD kao što sam pokazao i u Londonu. Sve što kažem, mogu da dokažem. Šta je na tom CD-u? Pa možda tu ima ceo snimak razgovora kod mene, sedenje u zelenom salonu tamo gde smo sedeli, i Branko, i ja, i on, i tako dalje. Kod tebe se sve snima. Hvala Bogu, zato nikad nisam ni dolazio. Reč protiv reči ne znači ništa. Dokument protiv reči je već nešto drugo. Znate, ako postoji video zapis, lepo se čuje ko šta kaže, zbog čega je došao, onda je to nešto drugo. Ja u moje kući imam pravo da snimam šta hoću, tako? I da se ponašam s tim kako god hoću. Nisam zloupotrebio, nemam nameru da zloupotrebim, ali ako neko bude doveo u pitanje moje reči, ove što sam neko, bit ću prinuđen da pokažemo i da ga razotkrijemo do kraja. Da li ste vi bili pored Zorana Đinđića kada je išao na sastanak sa Legijom? Taj sastanak čuveni sa Legijom, dogovor sam je bio bez mog znanja. Obavešten sam već kad je sastanak trebao da se desi. Došao sam onog momenta već kad su se na uglu Dobrinjske ulice i Srpskih vladara su se našli, kad je već Legija ušao u džip. Zatekao sam jednu jako ružnu situaciju, a to je da jedan čume se dere na ljude iz obezbeđenja, gde je tada bilo Zoranovo, sa ružnim rečima, ponižavajućim i tako dalje, gde sam mu prišao i objasnio sam mu u dve rečenice da u Beogradu da nije u Surčinu i da se ponaša pristojno i odgovorno. Na šta je onako otkinut prozor i video sam Legiju i Zorana gde su se nasmejali i sve je bilo jasno i dogovoreno u dve rečenice. Taj sastanak je ugovoren po insistiranju Čumeta, jer je hteo da po svaku cenu zauzme neki položaj u nove vlasti. Malo mu je bilo službena legitimacija uz vreme Slobe i sve ono što su radili. I on je zauzeo neko svoje mesto praznim pričama preko Markovića iz Surčina i lažnim sebe predstavljanjem, parama nekim na zajam. I on je ušao u jednu igru gde više nije mogao da izađe. Govorio sam na vreme, upozoravao sam, nije se obazirao na što sam mu pričao. Ja i Legija smo se videli 6. oktobra kod mene kući, razgovarali smo 3 sata na njegovo insistiranje preko Marka Žarkovića, to su sve živi ljudi, hvala Bogu, živi su i jedan i drugi. Ko je Marko Žarko? Marko Žarković, njemu je stric bio Vidoje Žarković. On je radio u državnoj bezbednosti. Inače, moj prijatelj, veliki drug, odrasli smo zajedno na Dorčevu. Taj Dorčev je čudna neka priča. Vezuju se različiti ljudi. Ali imali smo jedan taj prijateljski i drugarski odnos. Jedan dobar čovjek. Možda nije bio za posao koji treba, ali je znao da se ponaša kako treba. I imali smo taj izuzetan odnos. Kako je izgledao razgovor sa Lekijem? Sastali smo se po njegovoj želji iz dva razloga. Prvi razlog je bio, jer 6. oktobra mene Zoran Đinđić pozvao da dođem do stranke hitno, ja sam se pojavio i Zoran mi je rekao, molim te skloni se, dobio sam informaciju da je Radomir Marković izdao direktivu da budeš likvidiran. Meni je to malo bilo čudno i ja sam mu postavio pitanje da je on pocrveno i nisam dobio odgovor. Pitao sam ga, dobro, a odakle ti to znaš? On je pocrveneo, nisam dobio odgovor, ja sam se okrenuo, imao sam neko svoje mišljenje o tome i rešio sam da se stvarno slonim i Velimir Femić, moj kum policajac, me je odvezeo tu noć u Aranđelovac, tamo sam prespavao, ako može se kaže sam prespavao i donio sam odluku da neću ni od koga da se krijem, ni zbog 5. oktobra, ni zbog jednog Radeta Markovića. Pozvao sam kuma, došao je po mene, vratio sam se u Beograd, pozvao sam pokojnog Srdana Andrejevića, koga sam znao izuzetno dugo i koji je znao mog dedu i moju celu porodicu. Srdan Andrejević je bio predsjednik ovog Beograda i inače šef državne bezbednosti one velike Jugoslavije. Tako je. Inače,
To je bio kadar mog dede Nikole Sandulovića, on ga je lično postavio, bio, i Srdan Drević je mene znao od malih nogu. I pozvao sam njega, rekao sam, čeka Srdane, izvinite, molim vas, i tako dobro, jesi dobro, sine, sve u redu. Dobio sam informaciju od Zorana Đinjića da Rade Marković izdao direktivu da ubije. Poručite Radetu Markoviću da ja nisam ni Skole, ni ove bitange beogradske, da mene niko neće jurcati po Beogradu ubijati, da ću u roku 24 sata doći i zakucati kod njega na vrata da mi objasni kako će to da izvede. Srdan Drević, poznavajući mene, poznavajući moju porodicu, poznavajući ljude koje mogu da pokrenem i koje vidu koje sam pokrenuo za 5. oktobar, i nemojte da se lažemo da nije bilo, da kažem, u brojku 302 čoveka koji su nešto značili i koji su nešto prošli, ne bi bilo 5. oktobra ošte kako treba. Srdan Drević rekao, molim te Nikola, smiri se i ja ću to da rešim. Ja sam rekao, evo, ja sam tu i rešit ću to najhitnije što možem. Posle razgovora sa Srdanom Andrejevićem nije prošlo 2 sata, zvao me moj prijatelj Marko Žarković i insistirao je, tražio je Legija moj telefon, da li možemo da se čujemo. Našto sam rekao da možemo, Legija me pozvao, ovde Legija, ovde Nikola Sandulovića, možemo da se vidimo, ja kažem apsolutno da, desi. On kaže, ali hoću da pričamo, dobro, ako hoćeš da pričaš, ja sam kući, dođi sa Markom. I Legija je došao sa celim onom svitom obezbeđenja i došao je kod mene kući u majici, nenaoružan i tako dalje. Prvi susret, bio je Milan Božinić tu i Marko, bio je da Nikola me se sećaš. I ja ga se setim, što kaže beogradska deca, setim ga se dok je dolazio na golf klub Crvena zvezda, tada imao dužu kosu, to je pre nego što je otišao u Legiju stranaca. Ja sam tada opet radio i držao i taj klub. I imali smo tako neko sporečkanje oko neke devojčice kao mladalačka dana, da je sve prošlo kako treba, ali on mene zapamtio, jer sam stao u njegovu stranu u nekom trenutku da ga zaštitim, bio mlađi od mene. I ja sam kada se odmah setio počima, pamtim ljude počima. I mi smo seli i razgovarali smo 3,5 sata. Prvo ono što je bilo aktuelno, to je pitanje Radeta Markovića i te direktive koje je izdao, da je izdao Legiji. Da mi Legija da je rekao da to nije tačno. I razgovarali smo o nekim situacijama gde je bila nameštena situacija da Legija napadne Šešelja u Sava centru, a da ja ne dozvolim da se to napravi. Cela priča je, prenosnik tih informacija je bio Keza po direktivi Zorana. Tako da smo došli do nekih značajnih informacija između sebe, ko je šta radio tu i ko je igrao duple igre. I razišli smo se, poljubili smo se. I ja sam Legiji poklonio tada, jedan revolver sam poklonio, za koji sam normalno imao dozvolu, da bude znak da od mene nikada ne može da imam svoju reč ako kažem da je to u redu, da je to u redu. Ko je trebao da napadne Šešelja? Legija je trebao da napadne Šešelja kad je bilo cela ona priča predaje i kad je Milutinović dolazio u Sava centar, ako se sećate. I mi smo se tad videli, bila je nejasna situacija, ja sam osetio da nešto nije u redu i on je verovatno osetio da nešto nije u redu i mi smo došli do toga zašto nije bilo u redu i koje takve direktive izdavao. Nekom je bilo verovatno u interesu da dođe do nekog bilo kakvog sukoba, jer Legija je bio nezgodan svedok kao i ja događaja i svega što se dešavalo i samim 5. oktobra i posle 5. oktobra. Tako da su to stvari koje malo ko ljudi zna i niko nije insistirao na tome. Ko je junak 5. oktobra? Narod, Legija, Zemunci, Čume? Junak 5. oktobra je narod. Se razumemo, kritična masa je po svim onako knjigama i proračunima bilo koje vlasti. Kritična masa je svaka ona masa koja prelazi 250.000 ljudi. 5. oktobra nije bilo 1.000.000 ljudi, ali je bilo i tekako preko kritične mase. Legija je tu odigrao jednu ulogu, onako kažem, iskusnu, pametnu ulogu, gde šta je mogo da radi? Da puca na svoj narod, da narod puca na njega, nema smisla. Ko je sve bio u Skupštini grada tada? Da li su bili Dušan Spasović, Čume, Luković, Kum? Znao si te ljude? Ja sam Dušana Spasovića samo jednom video u životu. Oni su tražili da razgovaraju sa mnom, da stupe u kontakt sa Zoranom. Išli su preko neke svoje rođačke linije koje su poznavala Milana Božinića, tog čoveka iz državne bezbednosti, i našli smo se... Te u Šilerovu? Tako je.
Ja sam otišao sam sa Milanom Božinićem i taj razgovor je tekao u smislu da su oni hteli da stupe u kontakt sa Zoranom, verovatno su odnosi bili poremećeni i tražili su da hoće da razgovaraju sa Zoranom oko kanala droge i da sve kažu gde šta ide, kako ide. Ja sam već sad bio u razilaženju sa Zoranom, ja sam ga obavestio da ću da odem, on je rekao idi molim te vidi šta hoće. Rekao sam šta smo razgovarali na tom sastanku, preneo sam poruku Milenku Nikiću i on je preneo Vesiću. O kakvom kanalu droge se radi? Pa, znate kako, ja ono što sam razgovarao sa Dušanom Spasovićem, rekao sam mu da ja imam informacije da oni rade to što rade. I da ja nisam sagovornik njihov. Da imaju boljeg sagovornika, da imaju čoveka kojemu je dovodio dete u zatvor, da imaju Čedomir Jovanovića. I rekao sam da Čedomir Jovanović se ponaša kabadahijski i siliđijski, ponaša se kao kriminalac po ulici sa naoruženim ljudima i da ja to neću dozvoliti. Na što mi je Dušan Spasio rekao, pa molim te Nikola, nemoj da ga dirate, on je naš čovek koji, eto, dovodi mi je čerku za rođendan u centralni zatvor. Znači, njihove reči, direktan odgovor, živ čovek svedok pored mene, u svakom momentu možemo da se suočimo i da vidimo da li je to bila istina ili ne. Ali to nisu bili njihovi jedini susreti. I to nije bilo samo to. Vi dobro znate šta je Čedomir Jovanović i kako je. Pa imate izjavu Bagzija da je taj baš Šljuka valjda ubijen po Čedinom nagovoru i tako dalje. Ali je bilo tu svega, pa sam dobio informaciju da je Čedomir Jovanović bio taj, da su mi oni lično rekli koji je nagovarao da i mene likvidiraju i tako dalje. Čak i pre kolegi i sve. Imate čoveka, pitate Žiku Živca koji je, pa će vam reći sve kakve su tu bile kombinacije. To je strašno. To je jedna plejada likova koje će Srbiju da zavije crno, definitivno. I to sam govorio. I nisam bio vesnik smrti ničiji, nego sam upozoravao. To sam rekao javno, stalno. Kao i sad što upozoravam. I opet kažem. I nisam ničiji vesnik smrti. Neko se debelo zaigrao sa tom rečenicom. Ako je bio neko vesnik smrti Zorana Đinđića, onda je to bila radikalska vrhuška u to vreme. Šešelj, Nikolić i Vučić. Oni su govorili te, a ne Nikola. Nikola je otišao i upozorio Zorana. Kada ste otišli kod Zorana Đinđića? Pa, kulminacija našeg razilaska je bila 5. maj 2002. godine. Otišao sam ljut, onako, što se kaže, iz dvorišta, obučen dvorišta, onako sa svojim pticama. Dugo sam razmišljao šta da uradim. Da je ušao u problematiku ozbiljnu, pogotovo što se tiče toga asfaltiranja i da je bio sukob glavni koji je nastao posle između njega i zemunskog klana zbog jednog čoveka, tih priča rekla kazala. I donao sam odluku da ću da izađem iz te priče. Znao sam gde će to odvesti, poznavajući celu papirologiju Čumeta, koje Čume, jer sam se bavio malo ozbiljnije sa tim ljudima. I otišao sam onako, ljud sam, otišao sam prvo kod Ružice kući i rekla je čekate u kabinetu i otišao sam u kabinetu, poljubili smo se kad smo se videli. Rekao sam mu zašto sam došao, vidio je da sam ljud, kaže šta ti treba, ajde smiri se, kaže meni šta treba, pa 9 godina je bilo šta tebi treba. Nisam došao, ne treba mi ništa. Došao sam da ti kažem da više neću da budem s tobom, sad ću da odim i da uzim ispisnicu. Molim te, smiri se i tako dalje, to je bilo ubeđivano pola sata, poljubili smo se i ja sam odatle pravo otišao u stranku i tražio sam ispisnicu. Niste li da mi daju, pa onda je došao Keza, pa je rekao, pa dobro, stani, smiri se, ti treba nešto za ženu i tu je trajalo ubeđivanje 3 sata, da bi na kraju na moje insistiranje dobio Nikola Sandulović ispisnicu, što mogu i da dokumentujem. Na lično insistiranje, znači nikad me niko nije izbacio. Kad si ti video da će to loše se završi oko Zora? Definitivno sam znao u momentu kada je poslao meni poruku Zoran da trebamo da se vidimo hitno. Znao sam o čemu se radi i znao sam uslovi koji su moji bili. Ja i Zoran smo se čuli ne na dan ubistva, ali 2 dana pre toga me zvao telefonom gde mi je rekao bio si u pravu, oterao sam ova i tako dalje, molim te dođi da razgovaram. Znaš što sam mu rekao, Zorane, imam 40 temperaturu i stvarno sam imao 40 temperaturu, bio sam u vreme razvoda od prve supruge, živeo sam sam sa 2 dece, jedno imalo 6, jedno 8 godina, i rekao sam čim budem došao sebi, doći ću, jer to sigurno, definitivno, definitivno, sigurno, i onda se, znao sam, nešto mi je strašno bilo, imao sam neki ružan osjećaj, pogotovo posle događaja ispred Limesa,
da niko nije odreagovao i sve ono što se dešavalo, imao sam neki ružan osjećaj da će mu se nešto desiti. Nisam na kraj pameti mislio da će doći do takvog tragičnog kraja, verujte mi da bi došao onako bolestan, iako sam o mnoge stvari zamero, došao bi kao čovjek, kao prijatelj i gledao bi na svaki način da se to ne desi. Vi ste uhapšeni u Sablji zbog nekog intervjua gde ste najavili ubistvo Zoranđinića. Bio Nacional, radio je čuveni onaj Sveta Marjanović je došao, od tad je i postao kao novinar neki, sa tim intervjuom kod mene. Insistirali su, molili su, jer je bilo više očigledno da sam otišao, i to se dugo krilo da sam otišao, u Demokratskoj stranci nikako nije odgovaralo da se zna da sam napustio Demokratsku stranku. I ja sam dao intervju i naveo sam sve događaje 5. oktobra, šta se dešavalo i sa čuvenim oružjem i ko je upadao u banke, ko je imao svoje zadatke tu, i nagovestio sam i rekao sam Zoranu Đinđiću, znači, da bi to odmah razbili tu priču da sam nagovestio. Ja imam taj broj Nacionala koji možemo da damo na uvid i da se pročita, da sam Zoranu rekao ono što sam rekao, poručio, i da mu ne bi želeo ono što mu oni žele. I desilo se to što se desilo. Znači, ni jednog momenta, ja da sam znao da će se to desiti, verujte mi da bi ja drugačije reagovao. Otišao bi lično pa bi uradio neke stvari koje sam možda trebao davno da uradim. Znači, nijednog momenta nisam bio vesnik smrti i jednostavno sam upozoravao, jer imam tu percepciju, radio sam svoj posao do kraja, kao što sam uvijek govorio za... Ko si ti, šef golubarske mafije ili tajni agent koji još nije razotkriven? U aferi je jedan kriminalac koji je osumnjičen za drogu u svojoj kući, za pištolj, za napad na službeno lice, postavljanje eksploziva pod automobil koji nije bio moj, nije moj džip, nego čovjeka koji me vozio za razne ubistva, za trgovinu narkoticima, je rekao da sam ja, kako rekao, šizofrenik i tako dalje. I da nisam čak ni predsednik nečega, nekog saveza, i da radim i za CIA i za Mossad i za KGB i tako. Ajmo da uprostimo jednu stvar. Pošto ste vi saradnik neke službe. Nisam, hvala Bogu. Za te službe samo ovo što radi. Ono što je tačno, tačno je da sam imao kontakte s ljudima iz drugih službi, što je normalno. Pa 9 godina sam bio uz Zorana i radili smo jednu jako ozbiljnu stvar i jako opasnu stvar. Normalno da sam imao te kontakte, normalno da sam nasledio kontakte porodične. Znači, nisam ni jedan plaćeni agent. Mislim da sam čovjek koji želi dobro ovom narodu i da sam čovjek koji je bio prinuđen sada da se pojavi i deklariše ono što jeste. Vi se skrivate kao golubar, predsjednik Golubarskog savjeta, da vas ne uhvate kao najvećeg stranog špijuna u Srbiji. Golubovi su hobi. Veljovićeva brzopleta izjave Golubarska mafija je bilo prikrivanje nečeg drugog. Mislim da niko nikom ne postavlja eksploziv zbog golubova. I ne pogotovo sa vojnim eksplozivom, penetrilom, koji se proizvodi samo u vojne svrhe. Ko je vama postavio eksploziv? Pa nesumljivo eksplozije postavio taj čovjek koji je van zakona. Kako zove čovjek? Pa zove se Zoran Tešić, koji je izbačen iz Golubarskog saveza Srbije, nije napustio, nego izbačen zbog pucanja na čovjeka u savezu, udaranje pištoljem, zbog paljenja saveza, zbog pucanja istog čovjeka kroz ogradu gdje je ranjen bio ispred svoje sestre i majke, zbog nalaženja droge, kilogram droge u njegovom stanu, napada na službeno lice, nalaženje pištolja kod njega i tako dalje. Takvi ljudi ne mogu da budu članovi saveza i takvi ljudima, mislim da treba se baviti zakon s njim. Ja neću se bavim s tim ljudima. Interesantno je samo da su ga zastupali u tom procesu, ga je zastupao advokat Šera, čuveni advokat zemunskog klana, i Protić, koji je lični prijatelj Čumeta, sa kojim je išao za Mađarsku, gde ga je služba naša pratila do granice Mađarske, a posle su išli sami. To su interesantne stvari koje treba se obrati pažnja, i ponovljen je postupak jer je dobio za... Zamislite da u nekoj zemlji postavite eksploziv u naseljenom mestu, 4 ljudi da izgubi glavu i da mu neko da malte ne uko razrednu strešine i pusti ga. U nekoj normalnoj zemlji dobio bi doživotnu robiju. Zašto on htio vas dobio?
apsurdno je da vas neko ubija zato što ga izbacite iz Kolubarskog saveza zato što se bavi kriminalom. Poznato je da je finansirao Demokratsku stranku. Čime se on bavi? Pa ja mislim da će vam pravi odgovor čime se on bavi dati policija, ima jedan pozamašan dosije njegov i zbog čega ga su ga teretili, zbog čega bio hapšen, dobit ćete interesantan odgovor. Je on na slobodi? Da, apsolutno. Posle postavljanja eksploziva četvoro ljudi da ubije, posle nalaženja kilogram droge u njegovoj kući, nalaženja pištolja, napada na policajca, otimanja šljunkare, tučenja ljudi šljunkare, pucanje na čoveka. Lično sam ja bio tu između udaranje pištoljem po glavi, ranjavanje tog istog čoveka posle kroz ogradu, paljenje Golubarskog saveza. Koliko puta su pokušali atentat na vas? Svaki put kad sam javno rekao da ću da se vratim politici i da osnovim Republikansku partiju, desilo se to. Svojevremeno 2006. godine sam bio gost na BK televiziji da sam rekao da ću se vratiti politici. Imao sam jedan intervju u Vremenu, tadašnjem Vremenu, jedan lep intervju onako političke prirode, da sam najavio povratak u politiku i da ću osnovati Republikansku partiju. Tu noć mi je bačena bomba preko ograde i eksplodirala je na metar od mene. Sve je prošlo onako kroz jaknu, kroz sve, postao sam živ, ništa se nije desilo povodom toga. Pričalo se da su bili opet ljudi oko tog Tešića. Drugi put sam 2010. godine najavio povratak ponovo u politiku. Tad sam rešio da ne, vratila mi se čerkica koja je živjela u Splitu sa majkom. Rekao sam, ajde zbog deteta, dete je stasalo, ipak sam rešio da neke stvari pokrenem. 2010. sam ponovo najavio osnivanje Republikanske partije. Desio mi se eksploziv pod sedište automobila koji nije bio moj auto, znači medije lažu, niti bio moj džip, niti bilo šta. Bio od prijatelja moj koji me dovezo, normalni ljudi, Golubari po 60-70 godina, aktiviran eksploziv, auto koji je bežao s lica mesta, viđene tablice, po tablicama uhapsili čoveka, čovek rekao da dao sam na kamatu automobil kod Tešića, oni ga pronašli, cela priča toliko jasna, toliko sudski čista, i sve te priče da ja nekom nameštam nešto. Znate koliko mene Tešić interesuje? Vidjet ćete kad bude Republikanska partija došla na vlast, kako ćemo se ponašati na takvim ljudima. A otkud vi u politici? Ja sam jedini čovjek koji se u politici pojavio. Evo vidite ovu sliku čoveka. To je slika čoveka u Londonu gde je pregovarao između odnosa Zapada i Istočne Evrope. To je Nikola Sandulović prvi. Evo ga ovde mnogo godina ranije, da ga vidite ovde, Savez komunista, ko stoji iza i kome on drži predavanje od sve te vrhuške jugoslovenske, ko je bio, šta je bio. On je taj koji je, ono što se kaže, posejao političko seme kroz moju porodicu. Ko je taj Nikola Sandulović? Ne znamo ni ko je ovaj. Tako je. Nikola Sandulović prvi je čovek koji je u to vreme stvorio Tito i koji je znao pravu istinu Titu. I da je bio član te crne trojke NKVD-a i šta je radio po Staljinovim naredbama. Nikola Sandulović je bio jedan ideolog, političar, čovjek koji je bio visoki intelektualac u to vreme, dva fakulteta završena, 8 jezika je čitao i pisao. Ja sam gledao lično kao dete, 13-godišnje, naš prvi susret u Varšavi, da je levom i desnom rukom u isto vreme pisao na dva jezika, na rumunskom i ruskom. To nikad više u životu nisam video. Taj Nikola Sandulović se 48. izjasnio da Staljina protiv Tita. Tako je. On je bio visoki zvaničnik, predstavljao je našu zemlju u svim ozbiljnim razgovorima i pregovorima što se tiče istoka i zapada. Znači, bio je jedan sunđer upijanja svih negativnosti i ono je filter za sve događaje koji su trebali da uslede. I Tito je itekako računao na njega i bio mu jedan, onako da kažemo, srpski oponent, kao što su bili svi srpski političari ozbiljni. Izjasnio se protiv Tita, izjasnio se za Infobiro, slušala je cela Jugoslavija, izjasnio se, bio u Londonu, slušala je cela Jugoslavija i od tad je sebi zatvorio put vraćanja u Jugoslaviju, otišao je odatle za Varšavu, tamo je nastavio svoje političko delovanje, Nikola Sandulović je bio predsednik vlade u Senci, svo vreme do svoje smrti. Svi ti ljudi koje on kasnije školovao politički i tako dalje, između ostalog je bio tu i Srdane Drević, bio je pokojni Lukić Radosav, koji je preko mog oca i došao u državnu bezbednost, znate ko je bio Lukić Radosav. I taj me hapsio. Da, ali Čika Lule je bio jedan
čovjek koji je, eto, mislim, on je bio prisutan na rođendanima moje rođenja, mog prvog deteta i čerke i svih i tako dalje. I Lule je imao jednu presudnu značaj kad je počeo da izbija važnost moje porodice uopšte u tom političkom životu, kad sam imao pritiske vlasti, na primjer od Rođe Đorđevića, koji je vršio pritisak da pređem da radim za državnu bezbednost. Koliko si imao ponuda da radiš za DB? Prvi kontakt je bio, posle završenog usmjernog obrazovanja, otac me je poslao u Sremsku Kamenicu. Po njegovom nekom viđenju trebao sam da prođem tu školu, pa onda visoku školu diplomatije. To je škola policajska? Tako je. Našto ja tamo nisam bio čovjek koji je mogao da trpi neka poniženja i nisam želao, u to vreme bilo toliko preopterećeno da su spavali po dvoje čak u jednom krevetu, što je meni bilo odvratno kao beogradskom detetu, nisam mogao da se snađem taj mentalitet, jer nije bilo beogradske dece koje išlo u to. I onda sve vremeno ja povinem odatle, vratim se kući i čak oni još više zbog toga su tražili, kaže, takav nam treba sa stavom, dajte ga. To je bio prvi pokušaj, drugi je bio pokušaj sa 19 godina gde sam imao već ozbiljnije ponude. Ko je razgovarao? Pa tad je razgovarao pokojni, ako se sećate, onog načelnika Minića iz Majke Vrosime. Ne znam da ga se sećate, on je nesretno završeno se ubio. Isto, inače on je bio kadar mog oca. A moj otac je bio, Mariću, vi znate, sećate se sigurno Prvoslava Sandulovića, on je bio glavni odgovorni urednik režije prvog i drugog programa Stare Jugoslavije. Uvek je bio tu u vrhu, a nikad nije teo da se prihvati toga. On je postavljen od kadra mog dede, to je s njegovog oca Nikole Sandulovića, da se zaštiti, jer on je prolazio kroz strašnu torturu policijsku kao dete. Stalno su, jedni su ga privodili i šta piše deda i kako dalje, a drugi kad ovi odi su govorili pozdravite oca. Znate, to je bilo to vreme, jer ipak on je bio predsjednik vlade u senci i da je umro pre Tita dve godine, da je naživo Tito, sigurno bi bio predsjednik države i ova država bi išla nekom sasvim drugom smeru. Tako da mi se otac bavio politikom i tekako je bio uključen u sva te dešavanja i moram da kažem, koliko god se njima to ne sviđa ovim oponentima mojim političkim, volio bi da se oni pohvale da imaju 100 godina politike u porodici ko što imam ja. Ko je još nudio da radi za državnu bezbednost? Pa posle toga sam imao razgovore sa Luletom, puno razgovora je bilo. On je bio čovjek koji je shvatio moje opravdane razloge zašto neću, jer je još uvijek bio taj sistem komunistički koje je vladao. Nisam mogao porodični i nisam ideološki pripadao tom načinu rada i razmišljanja i nisam teo da pristanem nikada. Čak je bilo tu neki kontakata mojim, što je izvesni onaj kriminalac izjašnjavao se da sam se ja hvalio tim. Ja se ne hvalim i nikad nisam bio. Mislim, ako bi negde trebao da se hvalim, da hoću nešto da na taj način sebe prikažem, pa to bi bio sad ovaj način, a ne priča od nekog kriminalca. Znači, nisam teo da radim, imao sam kontakte sa njima, imao sam u to vreme sa kontraobaveštajnom službom Vojske Jugoslavije, smatram da je to bila jedna služba kako treba i smatram i da je državna bezbednost bila služba dok je bila Stara Jugoslavija odlična i imam te prijatelje s kojima sam i dalje u kontaktu. Jednog dana, zašto da ne, kad bi služba radila kako treba, stojim na raspolaganju da pomognem, ali nikako da imam tu službenu i da imam te privilegije da bi se krivio za toga. Jesi imali neku legitimaciju službu? Ne, nisam nikad imao legitimaciju. Ljudi su pričali da imam, nisam nikad imao legitimaciju. Do duše imao sam dozvole za nošenje oružja 14 godina. Našta su mi, uzeli su mi oružje bez jednog razloga. Kogod je držao do sebe tada u Beorodu, radio za državnu bezbednost. Tako je. I Arkan, i Jašanin, i mnogi žestoki momci u Beogradu. Pa jeste ih znali? Držali ste najprestižnije lokale u Beogradu. Pa normalno, apsolutno da sam znao, ko što ste ih i vi znali, Mariću, pa ja sam beogradsko dete. Moj život je bio usredsređen drugačije. Moj život je bio usredsređen na sport, na nešto što hoću da postignem, na moje odlaske, na viđenja sa mojim dedom, na razgovore, upućivanje šta čak me i nagovaro da se ne bavim nikad politikom, jer je to jedna prljava stvar. Međutim, nije mogao da utiče na mene. Tako da sa njima se nisam bavio. Imao sam uvek jedan normalan odnos gde smo se susretali. A je vam neko pretio od njih? Jel ste imali neku tuču? Ne, nikada. Sa svima sam imao super odnos. Kad god su dolazili u klubima gde sam ja bio, uvek su se ponašali krajnje kulturno i krajnje džentlmenski. Nisu nikada. Obično, takvi ljudi koji imaju to jedan način života i sve, oni imaju neko svoje dostojanstvo i nikog ne diraju. Jeste znali da oni
likvidiraju političke protivnike Titovog režima po inostranstvu, da su oni stubovi režima i da će 90. godina postati narodni heroji i izgubiti život. Znao sam. Bilo bi totalno kontradiktorni onim što pričam i da sad vama kažem nisam znao. Ja ću uvijek da kažem istinu za sve što mislim. Znao sam, apsolutno sam znao i oni su znali da sam ja znao. Ali se hvali oni zaslugama za narod? Pa jednom momenta mislim da su se hvalili, mislim da je ono suđenje kad je bilo Arkanovo čuveno, ono prebijanje onog čoveka u liftu kad se vraćao s nekim. Ja sam pratio igrom slučaja, sam pratio, bio jedan čovjek koji je vodio to suđenje, koji je bio naš kućni prijatelj, pa sam pratio na momentu se on pozvao da je bio pripadnik službe državne bezbednosti. I znam jedan put samo slučaj da je opet bila situacija koja se bila da su se susretali ljudi i Jašanin da se pozivaju. Inače, ovi drugi ljudi nisu se pozivali, ali su se ponašali kako su se ponašali. Pa dobro, svi znate da je Bižić bio ta konekcija između svih tih ljudi. Sa Bižićem sam imao jedan put takav vrstu slučaj, malo se zaigrao, nije znao ko je šta je što se tiče mene. Na neki grub način je probao da razgovara sa mnom. Šta je hteo? Pa teo je da, verovatno kao što je teo sa njima... Da ubijete nekoga? Ne da ubije, nego teo da počnemo da razgovaramo na tu temu. I onda je dobio poziv malo viših ljudi da rekao, to zaboravite, to nisi dorastao uopšte ni toj porodici, ni tom što bi ti teo. Znači, to zaboravi, tako da se on posle izvinjava. Hteo je da vas vrbuje? Pa mislim, ali, znate, postoji neko ko može dobiti... Vi ste već bili vrbovani od neke druge tajne sile. Kod nas, u narodu, ima jedna izreka, oni svi kažu, svi su špijuni, znači, Zoran je kao bio špijun i tako dalje. Da se razumemo, Zoran jeste bio u kontaktu sa ljudima iz bende. I to je jedna javna tajna, mislim, i što se tiče i finansiranja i logistike i svega onog drugog što ide. Ali ako ste usresređeni da pripadate porodici ko što sam pripadao ja, da neko u to vreme Titu kaže ne i na takav način ko što mu je rekao, ko što se sad desilo, eto, igrom slučaja, dvoje Nikole Sandrovića, pa ja sad iz Londona. I ako pripadate takoj vrsti porodice, neke stvari zna se šta može neko da vam kaže i ponudi, neke zna se šta ne. Normalno je da imamo kontakte sa ljudima širom sveta. Da li su strane službe pokušale da vas vrbuju? Pa jesu. Pa normalno je. Zašto ne bi probali da vrbuju čoveka koji ima svoje pedigre i koji zna se koja je najprimamljivija ponuda od KGB-a, intelligence servisa, CIA? Ružna je reč da kaže neko da vas vrbuje. U tom svetu ili imate dodirne tačke i zajedničke ciljeve ili nemate. Onog momenta, ja ću otvoren da budem i to sam bio otvoren i sad u svim razgovorima ovde. Onog momenta kada bude bilo koja zemlja istoka ili zapada pokazala čvrstu volju da stani za Srbije, da zaštiti interese Srbije, apsolutno ću sarađivati 100%. To što imam kontakte s njima i što razgovaram u interesu moje zemlje, da gledam šta je problem koji traje već 25 godina i trudim se da ga rešim na najbolji mogući način, spajajući ljude koji su nespojivi, ideologije koje su nespojive, zarad onog što stoji 100 godina iza mene, ja mislim da je to jedna moja lična žrtva koju neko treba da poštuje ovde. Nikad neću raditi ništa protiv svoje države i nikad se neću deklarisati kao neki strani obaveštajni kadar, jer je to neprimereno i to je neodgovorno, kad bih to rekao, i politički i ljudski. Ono što je razlika između mene i svih tih koji su prošli kroz plejadu, i nemojte da mislite da svi ovi ljudi na vlasti i tekako sarađuju sa drugima, je ono što je različito između mene i njih, što sam ja prvi koji sam se pojavio, koji sam rekao hoću, ali u interesu Srbije, šta god da treba. Koja je najluđa ponuda koju ste imali od stranaca? Najluđu ponudu koju sam imao u životu, mogu da kažem, je bila od pokojnog Miloševića. Ako vi se sećate, prvo što je Zoran smenjen sa mesta gradonačelnika, tad je ušao naglo SPO. U to vreme, kod mene je bila moja tašta iz Splita, imao sam pozive iz predsjedničkog kabineta da se javim i da dođem da razgovaram. Ja sam prvo mislio da neka šala, međutim, pozivi su bili stalni, bilo je jedno 10 poziva i ja na kraju nisam teo da odem. Posle toga je stigao poziv, Zoran me zvao da je dobio poziv od Slobodana Miloševića da ode da razgovara sa njim. Jer sam rekao, pa dobro, Zorane, idi, već sam shvatio čemu to vodi, ja sam imao razgovor, idi, pregovore šta hoćeš. Međutim, on je opet insistirao i nije to da mi kaže. I posle trećeg puta sam rekao, ne, neko sluša, ali insistirao je
ovaj predsjednik dođe s tim. Kažem, ja sam nebitna, pričam, kaže, ajde moj se, šališ, ajde sa mnom. Otišemo tamo sami, bez ikoga, sjeli smo, porazgovarali. Gde je primio Slova Milošević tebe iz Zorana Đinđića? U Tostojevoj ulici. Tadašnji predsjednik Slova Milošević bio onako ležeran. Kaže, ajde da vidimo i tog Sandulovića, da se upoznam, jer smo se znali iz priče preko Sente, njegovog telohranitelja, koji je pomogao stvarno, da su mi maltretirali bivšu suprugu, ona je bila hrvatski državljan, imala je dva pasoša, i onda su u autobusu maltretirali, uzeli pasoš i izvali su u državnu bezbednost, ja nisam dao da ode, oni nisu smeli da dođu po nju, i onda je Senta uradio jednu onako ljudsku stvar i donao je pasoš kući zajedno sa Divljakom Zoran Dimitrijevićem, pripadnikom policije, inače mogu džudiste koji se znamo, doneli su Silvi pasoš kući i tad je počela neka blaža saradnja. I kad sam primio predsednik, oni su pričali o tome da prave koaliciju. Govore se da će Zoran Đinđić biti predsednik Miloševićeve vlade. Tako je. Zoran je bio miljenik Mire Marković. Ona je njega volela za razliku od Vuka Draškovića, koga nije mogla da vidi očima svojim. Kako je izgledao taj tajni razgovor Zorana Đinđića i Slobodana Miloševića? Razgovor kao sam razgovor, gospodin predsednik Milošević nas je dočekao ležerno u nekom sunčem pečetu. Srdačno sve seli smo, ko će šta da popije i posle onako već onih klasičnih razgovora, dobrodošlice i neobaveznog razgovora, krenuli smo da pričamo o pravom razlogu dolaska Zorana. Naime, predsednik mu je predložio Zoranu zajedno ulazak u vladu, da se otvoreno saradnja Demokratske stranke i SPS-a. Na što sam ja bio iznenađen i hteo sam da se pomerim, da kažem da je ipak to razgovor koji trebaju njih dvoje da obave sami. Znate, nekad i nije sve dobro da čujete i da budete prisutni svim razgovorima, pametnom čoveku. Razgovor je počeo onako, po meni možda je bio malo prebrz i možda preoštar što se tiče Zorana. Međutim, nalazite se kod onog predsednika i ne ide da nekoga na neki način omalovažavate i da kažete Zoranu da to nije način. Naime, da bi ušao u vladu, Zoran je imao tri zahteva od njega. Da mu da poštu, da mu da policiju i da mu da vojsku. Da mu da ta rezervna ministarstva. Znaš da se Slobodan Milošević nasmeo i pitao ga rečenicu, pa dobro, ako ja te tebi dam, s čime ću ja da vladam. Zoran je rekao onako decidirano, ili uzmi ili odbij, ali bez toga neću. On je rekao, vidi, ti znaš da ja sa onim mogu da radim šta hoću i da s njim mogu da napravim sve šta god hoću. S Vukom Draškovićem. Tako je. No što je Zoran rekao, pa dobro, Zoran imao lepo mišljenje o Vuku i nazvao ga je kako ga je nazvao, nije baš za javnost, kaže, pa pravi sa njim šta god hoćeš i vi zaslužujete jedno drugo, nije prvi put i nije ni zadnji put. I ja sam rekao, dobro da krenemo, trebali smo da ustavimo da krenemo, kaže, samo moment, kaže, gospodin Sandulović, ja bi vama nešto predložio. Ja kažem, šta vi meni možete predložiti, predsedniče, ipak sam ja neko ko je tu, eto, došao, igrom slučaja, ne znam ni zašto se zove. Ja kažem, ja sam vas zvao sa razlogom i nekad ste tu došli sa Zoranom. Ja kažem, izvolite šta mogu da... Ja kažem, vama ponudim jednu poslovnu ponudu. Ja sam rekao, pa suviše sam ja mali čovek za vas, da bi meni mogli da ponudite bilo šta što bi vama trebalo od mene. Kaže, ne, imam neka svoja mišljenja, imam neka svoja obaveštenja, ja bih vam ponudio da vi pređete kod mene u stranku i to je poslovna ponuda. Kaže, ali ja kažem, da kažem, kaže, ne, sačekajte, nisam završio. Ja bih vam ponudio 20 miliona, tad su bile još marke, ponudio bih vam da pređete da vi imate svoju sigurnost i da kažete u kom resursu bi bilo najbolje da se tu pokrenete sa svim onim što vučete sa sobom. Ja sam rekao, ja moram da vam kažem, ne, razmislite pa recite odmah, ne, ne, neću da razmislim odmah, jer vidite i Zorana reakciju, Zoran je čas pobeleo, posvetleo, pa pozeleneo, nezgodna situacija da sam rekao da ću da javim neki drugi način, već bi to bilo drugačije iskonstruisano. Ja ću vam odmah dati odgovor, nije brzo opet i reći ću vam zašto je takav. Moj odgovor je ne. Kaže, pa brzo ste doneli brzopletu. Nisam donao brzopletu, ali ću vam reći zašto je ne. Prvo kao osnovno, na šta bi ličilo, došao sam sa čovekom s kojim znate da sam već toliko godina i insistirali ste da dođem, znači ima poverenje u mene za ovakve razgovore, došao sam s njim, na šta bi ličilo da ga prodam. A drugo, što je najvažnije,
Kažete mi, predsjedniče, kako bi vi sutra meni verovali da neću vas da prodam za 50 miliona? Na što meni pružio ruku i kaže, i rukujući se sa mnom, gledaju Zorana i kaže, kamo sreće da imam ovakve ljude kao ti, nikad me ne bi skinuli i tako dalje. Mi smo izašli, Zoran je čuteno 2 minuta i 3. minutu me pitao, je li si ti stvarno ono mislio što si rekao? Kažem, da, stvarno sam mislio ono što sam rekao. I na tome se završio razgovor. Nikad o tome više nismo porazgovarali. Zoran Đinđić mi je pričao da je Milošević sada hteo da ga testira. I pitao ga je da li zna ko vlada Amerikom. I Zoran je počeo da priča da vladaju različite političke strukture i tako dalje, na što mu je mahnuo rukom i stvarno je bilo smešan odgovor u odnosu ono što je usledio. I rekao je, pa ti ne znaš ništa, tako sam i mislio, kaže, Amerikom vlada mafija i Jevreji. I to je bila jedna onako situacija da je on pokazao koliko u stvari nije upućen i koliko u stvari možda Zoran i ovaj Milošić je bio pravo. Znate, to se i pokazalo da u principu vladaju neki drugi ljudi iz senke. Da li je Legija za vreme vlasti Zorana Đinđića bio suvladar? Pa što se tiče bezbednosti, sve je bilo u njegovim rukama. Mogao u tom trenutku je mogao da uradi šta je hteo. Mislim da nije pokazao svoju moć koliko je mogao. Zoran je bio opčinjen Legijom i njegovim stvarima koje je radio za državu koji nisu mali. Ja sad pričam o stvarima koje su bile pozitivne, ne pričam o negativnim. I on je imao jedan veliki uticaj na njega. Neko se debelo potrudio da se taj odnos poremeti. Nekom to nije odgovaralo. Mislim da su našli pravi način razgovora i komunikacije, na što sam ja insistirao i pokušavao sam Zoranu da kažem, da se mnoge stvari ne bi desile i da on jednostavno u tom trenutku da je našo pravi zajednički jezik, da se nije okrenuo toj kriminogenoj sredini Dušana Spasovića i Čumeta, da bi to mnogo drugačije bilo i da bi Zoran raspolagao sa jednom vojnom formacijom koja bi bila zavidna i koja bi nam trebala u ovoj situaciji u kojoj se našao tada i koja nas čeka. Mislim da je to jedna bila kardinalna greška i da neko ko je bilo u interesu da to uradi, da posvađa je završio posao ogromno. Vi ste se u to vreme oko Golubarstva viđali sa Legijom? Ja sam se jedan put sam se vidio, Legija me zvao, već to je bilo posle 5. oktobra i haj, zvao me da se nađemo, našli smo se u onom kafiću kod Miće Softića na Dorčolu. Ja sam otišao sa mojim prijateljem, čovekom koji nije uopšte u tom svetu, koji se uplašio kad je vidio sve one džipove i tako dalje. Našli smo se tu, Legija je bio onako u nekom svom raspoloženju veselom i bio je kafić samo za njih. I da je počela priča vezana za taj savez Golubara, da sam ja njega pitao, mislim, stvarno, zašto me zoveš, od kad se ti mešaš, šta to tebe interesuje. Evo čemu se radilo. Poznatio je Nikola Džomba iz Kule, taj čovjek koga smo izbacili iz saveza i na čije sam mesto ja došao. To je 2001. godine da je bilo. On je probao preko svojih veza već tada, i kako je plaćao i navikao da plaća sve u životu i da se služi raznim mahinacijama i manufetlucima, kao što se služi sada i stvara problem i u Vojvodini svima, da preko njih utiče na mene. Znaš što sam ja reagovao, onako kako sam reagovao, zna Legija, rekao sam stvarno, mislim, nema smisla, zaboravi tu priču, nećemo o tome da pričamo, bit će izbačen i Boga nema. Znaš što on odreagovao, kaže, ma šta me briga, u pravu si. Eto, to je bio drugi susret gde smo se videli i gde je on onako, kako kažem, vojnički gledao na neke stvari, nije teo se mešao nešto što osnovno. Ali Džomba je bio predsjednik fudbalskog kluba Hajduku iz Kule i pomagao je crvenim beretkama koji su imali kamp u Kule. Pa jeste, on je pomagao i tako dalje. Znate kako, lako je kad pomažete sa parama koje su nastale tako što oplođujete tuđe pare. Naprimjer, dolaskom u Savez ja sam došao na čelo, izbacili smo ga iz Saveza i imali smo svu dokumentaciju i posjedujem današnju tu dokumentaciju. U to vreme Savez Golubara je bio mnogo veći i posjedovao je keš novac, tad nisu bili računi. Ja sam, mojim dolaskom smo uveli to u prave tokove državne i poreza i računa. I on je raspolagao sa tadašnjih 100.000 maraka saveznih para i on je to davao, taj novac je davao bez saznanja članstva, davo je novac Karđbanci.
I to su mesečne kamate bile između 7, 9 do 12%. Sad zamislite kad vi dajete, i to je tako išlo godinama dok je bio predsednik, ono što je problematično, ja posjedujem tu dokumentaciju, sve sa njegovim potpisima i njegovog zamenika, Rokin Miodraga iz Žarkova, oni su se tu smenjivali malo jedan, malo drugi, ali išlo u zajedničku kasu. Tako da je lako sa takvim novcem steknutim na takav način, protivpravni način, bez saznanja, biti i pomagati i kupovati sve što jeste. Mislim, pokazuje se i danas šta radi po Vojvodini. Tako da je to, čudi me samo da država ne reaguje na vreme. Kako je moguće da su golubari tako opasna struja, jača od masona, malteških vitezova, tajnih službi u Srbiji? Da. Ma dobro, Mariću. Pa vi i ja znamo da je to tako imaginarna priča smešna. Golubari su oni miroljubivi ljudi, normalni ljudi. Pa vi špijuni šaljete i dalje u eri kompjutera poverljiva pisma, izveštaje preko goluba pismonoša. Da, ali vidite, gospodine Mariću, mi nismo savez golubara koji drži pismonoše. Mi držimo specifičnu rasu, to je srpski visokoletač, koji ne ide nigde sem leti iznad svoje kuće. Tako da ako pustim poruku nekome, vratit će se samo meni. On ne izlazi iz vidokruga vaše kuće, on leti samo iznad vaše kuće. Tako da su sve te smešne priče imaginarne, što neko probu da priča da golubari, ne znam, šalju drogu nekom ili ne. To je van pameti. Golubarski svet, tu lošu osobinu je par ljudi dovelo. Na prvom mestu Džomba Nikola, jer je ponašao se tako kako se ponašao siliđijski, koristio je novac za bahanalije, večere i sve drugo što je radio. Ovako je njemu kada su iza njega stajale crvene beretke ili... Tako, i plašio je, stalno je plašio te ljude dok ja nisam došao i onda se to sve raščistilo i novac koji je služio za bahanalije je usmeren za nagrade da se ljudima kupi ono teško vreme. Ja sam insistirao kao predsednik da se kupe bela tehnika, u ono vreme neki frižidaš, šporet, da i te žene koje učestvuju u celim tim događajima, takmiči, imaju neku korist, televizor i tako dalje. Znači, niko od izvršnog odbora više nije jeo i pio. Ja sam koštao savez, evo, kad sam već tamo 14 godina, 0 dinara, znači, ni za putne troškove, za razliku od njih. I tu lošu osobinu i taj loš imidž golubara je krenulo od njega, pa onda čuvenog Žugić Branka, koji je poznat, to je onaj čovjek koji se oblači u policijske uniforme, pa pljačkali su i po Hrvatskoj, i ulazili su u stanove ljudima ovde kao policajac i tako dalje. Teši Zorana koji radi to što radi, trguje s tim što radi. Tako i to su par ljudi koji su uništili taj imidž golubare. Kad ste vi čuli za golubare, dok eto nisam se ja onako pojavio javno, čuli smo da je Duda Ivković, selektor košarkaške reprezentacije, čuveni goluba. Jeste, jeste. Imate vi puno tu i hirurga i načelnika, imate policije, imate advokata, imate jedan širok spektar različitih ljudi, različitih profesija, mentaliteta, kulture, obrazovanja. Tako da golubari kao golubari, gledajući skup, su jedni normalni ljudi koji su vaši sunarodnici svakog dana koje viđate, mislim. Pre nego što si ponovo ušao u javnost, povlačili su te jednu godinu, godinu i po, po žutoj štampi, povodom raskida sa čuvenom pevačicom Slađom Đogani Delibašić. To su bile strašne stvari. Pošto vi sve snimate, tu su se najavljivali neki porno filmovi koji će biti na internetu. Vaši razgovori su snimljeni, sve to štampano u novinama. Ma Mariću, mislim, ja bih volio da čujem jedan razgovor koji je snimljen, znači van pameti. Kakvi, mislim, porno filmovi. To je, degutantno mi je da pričam o tome. A o čemu ste to radili? Pa vam kažem, mi smo imali jedno prijateljstvo, jedno koje je stvarno bilo prijateljstvo, i ona je žena jedna, nemojte da sudite ljude po profesiji, pa ne radi ona ništa što je, ne znam, protivzakonito, i mislim, svako gleda drugačije na to. Ali bilo bi, kako vam kažem, ne džentlmenski, bilo bi neprimereno sa moje strane da mogu da pričam o jednoj ženi koja je postala i baka u međuvremenu, koja ima muža, ima jedan svoj sladan život. Mislim da... Ali u to vreme ste... Znate... govorili necenzurisano o nekim detaljima iz vašeg intimnog života. I davali ste izjave po novinama koje nisu ni malo bile džentlmenske. Ali to nisu moje izjave. Čije su to izjave? Pa to su novinari, to vam je žuta štampa. Kako bi prodali drugačije? Što nisu moje izjave? Ja uvek stojim iza mojih izjava. Ja bih volao, evo, neka mi kažu, nek mi daju taj snimak razgovora moj sa njima, neka me demantuju.
Znači, to su jedne laži, jedne izmišljotine, kao što su pisali ovo sve. Je vas bilo sramota kad ste čitali te gadosti u nas? Apsolutno, pa kako bi se vi osjećali? Znate, mislim, to su stvari koje, ja se ne ponašam tako. Ja se prvo džentlmen sam prema svim ženama i veoma cenim žene. Ja sam mislio da će na razgovor sa mnom doći taj junak žute štampe koji se obračunava sa bivšom devojkom. Međutim, ja sam razgovarao sa sasvim nekim drugim čovjekom. Zato uvek kažem, čovjek treba da doživi čovjeka svojim očima, svojim kontaktom i da vidi sa kakvom osobom razgovara i ima konverzaciju. Jako je ružno taj period gde su hteli da gospođu Slađanu prikažu na taj način na koji su hteli i mene da prikažu na način na koji su hteli. Ali valjali su vas godinu dana po blatu? Pa morali su, kako bi prodali novine. Ona je jedna, prevashodno jedna dobra majka. Znate, svi mi možemo da napravimo greške u životu. I ono što sam rekao malo pre onako, kaže, nije strašno, nije strašna greška skočiti u blato. Strašna greška valjati se po blatu. Znači, mi smo imali jedan prijateljski, prevashodno jedan prijateljski odnos. Imali smo neki naš možda intimni trenutak koji nije za širu javnost. Ali to ne znači... To je sve štampano na... Pa nije to tako uopšte predočeno. Znate, ja vam kažem, naš odnos je bio najviše zasnovan prijateljski i s jednim uzajamnim poštovanjem. Znači, stvarno je tako. Te sve priče, vulgarnosti, bljuvotine, pa to je žuta štampa. Oni drugačije ne mogu da funkcionišu. I to je problem naših medija. Što ne znaju granicu, nemaju meru i u svom tom očajničkoj želji da po svaki način proda štampu i da svaki način izađu kao da su dali neku ekskluzivu. Ja Slađani želim jedan sretan život i da žena, ona je stvarno je napačena žena, da na kraju nađe svoj mir i da bude srećna. Drugi put ste ušli u javnost kao zaverenik protiv aktuelne vlasti u Srbiji. Govorilo se da se u vašoj kući nalaze i drugi zaverenici, jedan od njih je i bivši savjetnik Borisa Tadića, a kasnije visoki funkcioner Srpske napredne stranke, advokat Vladimir Cvijan, i da tu vi kujete zaveru kako da srušite vlast u Srbiji. Odnos Cvijanov i Vučićev je njihov odnos. I to je prebačeno na jedan ružan način kroz političku partiju koju sam ja osnivao i koja je bila moja želja još od 1994. godine. Tako sam se i upoznao sa Zoranom, jer Zoran je došao kod mene da me stopira, da to ne radim, da ujedinimo celu tu priču u zajedničku demokratsku priču, i tako sam ja sve svoje članstvo prebacio tamo. Međutim, kako sam krenuo ovo osnivanje, u to vreme sam vodio onako razgovore preliminarne sa Draganom Kuzmanovićem, koji je bio generalni sekretar JUL-a, i sa Mirkom Jovićem. I mogu vam reći da sam bio iznenađen načinom pristupa Mirka Jovića, koliko se njegova politika okrenula i koliko on sazreo kao političar u gledanju stvari i dešavanja koje su aktuelna sad politička ovde. I u tim našim pregovorima i dešavanjima se pojavio Cvijan sa očajničkim potrebom i da se prikloni bilo gde. Jer došao sa pričom da je u životnoj opasnosti. U celoj toj moje priče Republikanske partije on nikad nije bio nikakav značajan element toga. I na moje insistiranje, znači lično moje insistiranje, ispred predsedništva sam ga postavio kao predsednika Republikanske partije, samo zato što je imao taj poslanički imunitet i imao je, automatski smo bili parlamentarna partija. Njegova ideja bila da se fuzionišemo kroz reformističku partiju iz Niša i njegov je bio kontakt sa ocem i sinom koji su to predstavljali, Aleksandrom i njegovim ocom hirurgom. Otišli smo u Niš i napravili smo jednu skupštinu gde je trebalo da bude to prebačeno u to ime. Zahvaljujući meni je izašao u taj prvi plan, zahvaljujući onome koliko sam ga poznao iz kraja, rasli smo u istom kraju i dobio je tu svoje mesto da napravi. Ali vi ste njega sa ulice, iz kafića, već jedan put slali u kabinet Borisa Tadića, a posle u naprednjak. Pa on je dolazio kod mene još kući dok je bio kod Tadića i pikanterije mi iznosio svega šta ima. I ja sam ga savjetovao da izađe iz te priče. Jer sam smatrao da Boris Tadić vodi jednu destruktivnu i promašenu politiku
samoljublja, gde ja pa ja, ja pa ja, vidite što sam lep, što sam pametan, a od rezultata i boljitka života ništa nije bilo. I ja sam ga zagovarao i on je po nekim našim razgovorima donao zaključak da treba da ide tamo i čak sam mu i predložio, idi priključi se. Što se tiče Cvijana, mislim da je Cvijan bio jedna moja greška, velika, i sa tom greškom sam izgubio definitivno taj bonus da mogu u svetu bilo koga više da preguram ispred sebe. Taj događaj sa Cvijanom, sve što se desilo, Cvijan je svo vreme imao jedan lažni sukob. Izlagao je javnost, kako izlagao javnost, tako izlagao i mene kao čoveka koji sam stao iza njega i naše članstvo. Svo vreme naših angažovanja i putovanja po Srbiji, on je izveštavao šta se dešava, čak i o susretima pojedinih ljudi iz Engleske i predstavnika i Amerike koji su bili kod mene kući. Poznavajući ljudi mene, znali su da ja niti radim protiv Srbije, niti sam radio protiv Vučića, samo sam iznao jednu situaciju koja je bila relevantna i prava koja se dešava u Srbiji. Gde je Cvijan sada? Cvijan je u Americi. Možemo Mariću da ga pozovemo zajedno. Od koga se krije? Imamo... Od tebe ili od nekog drugog? Pa on nema razloga da se krije od mene. On se krije verovatno od ljudi od kojih je uzimao novac. Otkud ti u Londonu na Vučićevom predavanju u London School of Economics gde se javljaš za reč i pokušavaš da mu namestiš sa čekušu kao sa beogradskih ulica 90? Moj odlazak u London je bio planiran još godinu dana pre toga. Onog momenta kad sam se vratio u politiku, ja sam imao određene susete kojima treba se vidim. Između ostalog i sa mojim stricem, Marekom Sandulovićem, inače bivšim savjetnikom predsjednika Jaruzelskog, Poljske. Eto koliko je moja porodica svuda, inače sad jedan od uticajnijih ljudi socijaldemokratije Evrope. Dolazi ovde, davao je neke savete, ako se sećate, jednog gospodina koji je u upravnom odboru Crvene zvezde, pa je osnivao partiju socijaldemokratsku vreme Tadića. Trebali ih je sramota, izmanipulisali su naroda, a dobili su od mene pomoć, pozvao sam strica da ih malo pogura politički. I ono što je bitno, imao sam taj dogovor da dođem, jer ako sam se već deklarisao da hoću, onda treba da obavim neke razgovore i da se vidim sa mojim porodicom tamo i da se vidim sa svim tim ljudima koji su zaduženi od moje porodice, direktno od mog dede, od Nikole Sandulovića, koji su svesrdno izašli su da mi pomognu, kao što su pomagali Zoranu. Znači, Zoran je imao nula kontakte sa inostranstvom, svi kontakti su bili preko mene. Znači, on što je imao je tu nemačku stranu, imao je sa Joškom Fischerom i tako dalje. To je bila taj vrhunac nemačke, austrijske. Ono što se tiče drugih strana, znači, da nije bilo moje porodice, ne bi nikad imao kontakt, jer je imao jedan jako loš imidž povodom tog pitanja. Znači, London je bio jedan moj zakazan termin tamo. Možda se slučajno je to pogodilo da baš dođem kad i Vučić. Šalim se, nije bilo slučajno. Bio sam pozvan mnogo ranije nego on. Imate pozivnicu za to? Da, evo, izvolite, zvanična pozivnica za mene i za moju čerku. Vidite, ja sam broj 13, znači jako blizu tu. U novinama ovde je pisao da je nemoguće da bi Nikola Sandulović znao da se snađe u Londonu, da bi se izgubio na aerodromu, na ulici, zaslepljen svetlostima Beograda i da je on u tom tumaranju naleteo na London School Economic da organizuje prepad na srpskog premijera Aleksandra Vučića. Ja sam putovao od svoje 13. godine u svetu. Znači, od mog prvog susreta sa mojim dedom u Varšavi pa dalje. Ja sam u jednom danu, što možemo dokumentovati, dobio vizu za Ameriku i za Australiju i za Kanadu. U jednom danu. Kad sam putao po svetu, ja mislim da ovi koji su me nazivali da sam mnogo pametan, nisu znali ni do Trsta da dođu. Ko je vas pozvao i ko vam je dao ovu propusnicu za predavanje Aleksandra Vučića? Da bi mogli da budete prisutni tu, moraju neki ljudi nešto da garantuju, ali tako? Mora neko da vas uvede, ako ništa drugo da vam pokažu gde su vrata, gde će da sednete. Ti važni ljudi su garantovali da ćete vi da napravite skandal na predavanju srpskog premijera. Apsolutno, apsolutno ne. Ali hoću da vam kažem, mnogo ranije sam ja bio najavljen i mnogo ranije se znalo da ću biti tu nego što je Vučić znao da će doći uopšte tu.
Iz razloga, zato što sam teo da mu postavim stvarno tri pitanja, politička pitanja su bila vezana. Uopšte nije bilo u planu da taj CD izađe tako javno. Na taj način CD je trebao bude predat mom stricu. Kakav je to CD? Pa Cecin. Sa Cecinim hitovima. I to ste trebali da predate u Londonu? Pa da, pa pobogu Mariću. Vidite jednu stvar, paradoks stvari. Zamislite kad sam ja slušao u Londonu priče i da kažu pom blefira. Zamislite sada mene da dođem svuda gde sam došao. Ja prođem te kontrole koje sam prošao. I sada znači, dođem u situaciju... I gledajte, engleske obaveštene službe, vi ste delili Cecine CD. Cecine hitove. Oni ljudi vole Cecine hitove. Pa pobogu. Pa voli ceo svet. Pa da. I gledajte jednu stvar. Da možete da zamislite da čovjek kao ja dođem tu, sačekam celu proceduru, budem proveren od svih mogućih službi i da dođem tamo i da ću da mašem sa praznim CD-om i da nudim tamo. Vi ste videli na snimku, ja sam nudio CD. Hvala Bogu, Lindsay je bio pametan čovjek, pa je osetio da bi to bio politički skandal, diplomatski jedan skandal, gde bi bilo već pitanje nekih drugih stvari. Pa se to stopiralo. Ono što je bitno, CD nisam imao nameru uopšte tu da predam. CD je bio namenjen prvo moje porodici i onda dalje da ide svim relevantnim službama, bezbedonosnim, što Evrope, što malo dalje od Evrope. Mi znamo samo da ste provocirali premijera Vučića, da ste rekli da u Srbiji ne postoji sloboda medija, u Srbiji je sve dozvoljeno, čak da i Nikola Sandulović govori šta hoće, Srbija slobodna zemlja. Ima slobodarsku tradiciju. U ovom trenutku Nikola Sandulović je jedan čovjek koji je najviše cenzurisan u Srbiji od svih medija. Znači, niko ne spada. Dobro, dajete intervju za hrvatski. Niko ne spada. Dobro, ja sam dao... Vi ste jedini Srbin koji je pobegao u izbjeglištvo u Hrvatsku. Ne, to je jedna greška. Vidite jednu stvar. Ajmo da se vratimo na sam događaj u Londonu. Znači, ja sam postavio prosto pitanje cenzure, koje je bilo namenjeno jedno političko pitanje. Znam da je zvano, da je probano da se stopira moj dolazak na svaki mogući način, međutim... Pa što nisu rekli da ste terorista, kriminalac, ovo što piše u Beogradskim novinama? E, pa vidite, Mariću, došli smo do one prave stvari. I u momentu kad se sve desilo i kad sam postao progonjenik države Srbije, znači nisam bio u vreme Miloševića, postao sam sada ponovo, i kad sam razgovarao sa... Nošić vam nudio ozbiljne pare. Tako je, ali posle je i ozbiljno hteo da nas ubije. I meni Zorana. I tu nema kompromisa. I ja to u redu mogu da shvatim do neke stvari. Do neke granice. Ali ono što je bitno, u momentu kada postanete progonjenik, vi ste čovek koji je svakom interesantan. I protivnicima i onima saradnicima njegovim. Ali ste u svakom slučaju dostupni i sve bezbednosne strukture vas posmatraju i gledaju. Ja sam insistirao dolaskom u Hrvatsku pogotovo, pošto sam, obavili smo razgovor povodom moje čerke Klare, jer ona je državljanin Hrvatske, da je ugrožena po treći put životno, da se pretilo, da se preduzme nešto. Ona je razgovarala sa... Ko je pretio? Pa prvi put je bilo 2010. Ja sam dobio preteče poruke i dao policiji, sam dao sve i dan danas čuvam taj telefon krivičnu prijavu Todić Mirke, inače je aktuelnog člana Krimi Tešić Zorana, gde poruka ima da će mi čerka biti silovana i da ću slušati to na telefonu. Ja sam podneo krivičnu prijavu i dao tužilaštvu, ništa tužilaštvo nije preduzelo, oni su ga uhapsili, po telefonu su ga našli, ja nisam znao o kome se radilo, ništa nije preduzeto i za mene je to bila crvena lampa. Šta se zapravo desilo na predavanju u London School of Economics? Pa ja sam dobio reč drugi po redu. Prvu reč su dobili čovjek koji je bio na albanske nacionalnosti i postavio pitanje na engleskom i ja sam znao ko će biti sve gosti. Pozvao sam ljude da dođu i došlo je ljudi, različitih ljudi iz 8 različitih zemalja. Ja sam znao šta će se desiti. Vi ste hteli samo da isprovocirate predavanje Aleksandra Vučića? Ne, ja sam hteo da vam postavim tri pitanja. A jedno je bilo pitanje vezano i za engleskog državljanja. Prvo pitanje je bilo šta ima da kaže o cenzuri koja je katastrofalna i vi to znate kao novinar i tako dalje, koja je katastrofalna. Pa, stvarno, mediji puštaju svašta i pa i Nikolu Sandulovića svaki dan. Da. Onda, drugo pitanje je bilo vezano za
za državljanina Petra Šutovića, londonskog državljanina, koji je ustanovila engleska služba i engleski stručnici da je bio ubijen ovde u Srbiji, a ovde je prikazano kao da je bio narkoman. I... Ko je taj čovjek? Narod ne zna, država ne zna. To je bio jedan momak koji je poreklom, samo inače rođen je u Engleskoj, engleski državljanin, poreklom je srpskog porekla. Inače, majka mu je jedna od uticajnijih žena u engleskoj advokatskoj kući, svojoj, velikoj, i to dete je nastradalo pod jako sumnjivim okolnostima i rađen je Ivica Milutinović, naš čuveni forenzičar sa VMA, je radio obdukciju i ustanovljeno je da je dete ubijeno i dao je svoje izjave i u Scotland Yardu i tako dalje. I da postavim pitanje shodno dobrim odnosima Engleske i Amerike, zašto se taj predmet zataškava? Dokazano i s naše strane i s Engleske da se radi ubistvo. I dan danas neko se pokriva, sumnja se po onome što da je učestvovala policija u tom nemilom događaju da je ubijen dečko, međutim pogrešili su, bili su pogrešnu osobu. Kad sam ja postavio i kad je ova advokatica, inače ona devojka koja me predstavlja, to je vam je najbolji student generacije, pravnik tog fakulteta, onda vam je sve jasno, koja je predstavila mene kao čoveka koji predstavlja Republikansku partiju i kao čoveka savjetnika premijera Đinđića, što je istina, na što se premijer obratio meni sa jednim, ne znam da li je to diplomatski rečnik, this guy. Tako je počeo rečenicu mene. Everybody in the Serbia know who is this guy. Kriminalac, terorista, ubica. I on je teo tu priču. Znači, to je ta priča da se... Narkodiler, saradnik Osmajca. Tako je. Pripremajući tu priču, pazite, sva ta priprema te priče pre Londona je bilo i Kosmajac i tako dalje, i reći ćemo još neke stvari, šta se tu pripremalo i kako se pripremalo, kakve ucene i na koji način su sve išli od kojih ljudi koji su se ponovili ponovo u tom celoj toj priči. Na što sam ja video da to vodi, jer on je znao da ću ja biti tu i pokušao je da taj, i on se spremio nadajući se da će ta priča proći. Misleći, eto, on je to došao, nekoga je gurno kao priče što su pričali o Kosmajcu, o Miškoviću, o advokatima, ne znajući uopšte sa kakvim čovekom ima posla. Na šta sam ja, računajući na to, pošto je CD bio kod mene, imali smo zakazanu večeru sa nekim ljudima iz parlamenta, iz konzervativne partije, gde su trebali da budu još tri pripadnika nekih drugih službi, da predam CD... Sa Cecinim pesmama. Sa Cecinim pesmama. Gde je završio taj CD? Pa da vam kažem stvar, CD je malo nezgodan, mnogo je razgibljiv, što bi se reklo, mnogo je mekan, on malo skače, čak sam čuo, skočio je do Belgije, pa otišao za Ameriku, pa u Nemačku, pa nekako ne mogu da pohvatam gde je sve taj CD otišao. A svuda vole Cecu? Pa svuda vole Cecu, Ceca je jako poznata, znate, i vole svi da čuju to do kraja. Na kraju je ustanovljeno da je CD verodostojan, da čovek koji je bio postoji, da telefon sa kog mi je slao poruke postoji, da taj čovjek radi gde radi. Još jedan put bude palo nekom na pamet da će ucenjivati policu Sandulović otimanjem imovine kuće, onog što imamo legalno plaćeno sve dokazivo godinama, imaće problem da će biti pušten na CNN. Niko mi nije verovao da ću razgovarati sa Nikolom Sandulovićem. Oni kažu, taj čovjek je u emigraciji negde, u Hrvatskoj, Americi, Engleskoj, on se krije, neke strane službe ga kriju. Ja čisto sumnjam da sam razgovarao sa Nikolom Sandulovićem. Da, možda to nisam ja, možda je to zamena identiteta, na to mislite? Možda su mi neke strane službe podmetnule. Moguće, nemojte nikada da verujete sve ono što vidite. Znači, ne znam ko je Nikola Sandulović, da li je strani špijun, kriminalac, terorista, desna ili leva ruka Dragoslava Kosmajca, savjetnik Zorana Đinđića, šef obezbeđenja. Ne znam koji je od tih Nikola Sandulovića učestvovao u emisiji. Šta je problematika cele te priče oko mene? Nepoznavanje čoveka. Ovo sad što smo došli u ovu situaciju, pad poziciju, negativnu poziciju po ljudi neke na vlasti, je primanje određenih ljudi blizu sebe, slušajući njihove pogrešne procene nekoga ili namerne loše procene, računajući da će
se ponašati onako kako jeste. Ja bi se možda ponašao prema čoveku kad bi mi neko dao na gotovo, slušajte, on je kriminalac, on je neobrazovan, on je niko i ništa, iza njega nije niko, on je jedan folirant. Mitoman, šizofrenik. Tako je. I o tako pričaju o tebi. Tako je, eto, vidite kako sam šizofrenik. Ja bi možda isto tu napravio grešku, ali s obzirom da imam tolike godine iskustva, ja bi ipak proverio. Znate šta se desilo sa njima? Desilo se kao Titanic, uvek to uporedim. Vidite metar i po santu leda, ali ne vidite 3 kilometra šta je ispod. To se desilo. Ako neko stoji po strani i ako neko ne želi na način bilo koji da se eksponira, da li pripada istoku, da li pripada zapadu, a kad sagledate celu priču, on radi u interesu države, Srbije, da bude bolje i tako dalje, onda se potrudite da saznate o njemu detalje. Evo, priznaj me. Dobro, po dedi i Poljskoj trebalo bi da radite za KGB, FSB, Putina, ne znam koga. Ovo i događa u Londonu, to je intelligence service. Neke veze po Americi za CIA. Ili je moguće da jedan čovjek radi za te sve službe ovog sveta, uključujući jadnu srpsku UDBA i vojno-obaveštajnu službu? Ja sam jedan čovjek koji voli golubove. Ja sam čovjek koji propagira mir i koji hoće boljitak ovoj zemlji. Neka, a ko hoće pravu istinu, ne, neka uhvati goluba pismonošu. Da. Ono što je važno, vidite, sad će nekom da bude to simptomatično i zbunjujuće. Naprimjer, sad su, ja sam imao goste, sad su došli ljudi iz Belorusije, su kod mene kući, za Novu godinu. Ne, nećemo Belorusiju, to bi već bilo prestrano, komplikovano. Koji je lični prijatelj sa Lukašenkom, naprimjer, shvatate. I sad, kako da deklarišete to? Ja ne krijem ništa, moje kretanje je javno. Moj telefon je isti još za vreme Zorana. Iste smo imali telefone, razlikovao se u zadnja dva broja. Ne menjam telefone. Znam da me slušaju razgovor. Ne krijem ništa. Dostupan sam svime. Da li je moguće da ste vi tek tako ušli u Srbiju, da vas niko pošteno nije saslušao? Zaustavio na aerodromu, stavio vas u neke lance. Pa nije Srbija tako diktatorska zemlja kao što ste predstavljali u Londonu? Nije baš da nije bilo nekih neprijatnosti. Ako mogu da nazovem, bilo je sve korektno na kraju, bilo je profesionalno. Zadržali su me na aerodromu kad sam ulazio u zemlju. Vratili su mi pasoš kulturno, rekli, poželili su mi srećne praznike, došao sam za vreme moje slave i bilo je kulturno. Dok sam bio tamo, bilo je, da se ne lažemo, Mariću, opet se ne ponašaju profesionalno. Ja svaki korak od ljudi koje mogu da smatram nekim svojim političkim protivnicima, ne daj Bože kad mi neko radi, 10 koraka znam ispred njih. Ja znam šta su nameravali, kako su nameravali. Gledajte dokle sam išao, do kojih sitnica sam išao. Kad se desio taj događaj u Londonu, izlazili su studenti, ja sam ostao da razgovaram sa studentima, pa jedno 20-ak njih. Imao sam 3 intervjua. Niko me ne izbacio, to su laži. Čak sam imao čestitke neke od ljudi koji su tu bili u obezbeđenju, jer sam se ponašao izuzetno kulturno i videli ste, ja nikog nisam ni uvredio, nikome ružnu reč nisam rekao. Dao sam za bosanski list Avaz, dao sam za američke novine, dao sam za engleske novine. E, ja sam onda lepo rekao ljudima koji su bili zainteresovani, koji su došli zbog toga. Pogledajte sutra šta će se desiti. Biću kriminalac, biću narkodiler, biću ubica, biću šizofrenik, biću tajni agent, biću sve živo. Ljudi nisu verovali. Znate šta, imate ljudi koji imaju neki svoj svet i njima je to neprimjereno i to je nenormalno da to bude razlog toga. Jedino pitanje koje ne smem da vam postavim... Ali ne može da izdržite da mi ne postavite. Je šta će biti s nama? Neću to da pitam da se ne potresam. Možda se nekom neće svideti. Ni malo se ne kotiramo dobro. Ni malo događaji koji su predviđeni da će biti nisu dobri. Mene su lično pitali za mišljenje moje, jer znaju dobro da sam i tekako zaslužen za 5. oktobar i to nije mali moj doprinos, koliko god neko pokušavao da minimizira to. Moja saznanja koja imam nisu dobre. Opšte nezadovoljstvo, jedan veliki očaj. Ne bih voleo prvi put u životu da budem u pravu. Ne bih voleo da iko podlegne ovoj situaciji pa da neko krene na neki drugi način da to rešava. Duboko ću se da ne bi bilo
posle priča ovakvih i onakvih. Duboko ću se zalagati da sva nerešiva pitanja se rešavaju kroz dijalog i razgovor. Složit ćete se sa mnom. Jer nemojte da zaborimo jednu stvar. Kogu god da sam bio u inostranstvu i sa kim god sam razgovarao, ne može niko da voli više Srbije od same Srbije. Ima puno struja koji bi voljeli da se desi taj 6. oktobar. Kogu god da se nam se prave prijatelji, ja to moram da kažem. I ljudi moraju jako da budu oprezni, mora budu jako staloženi.